dobro ti retvitu. Retvitu, pa ste neko, ne su poli, bravo, dobro ti retvitu. Jesmo krenuli, a? E, dobro, dobrodošli ljudi na kanal Mario Zna, dobrodošli u bunker. Prvo i osnovno, javite da li se čujemo. Drugo, da li ste živi i zdravi, ili je vas strefila neka klimatska promjena, ili vas je ovaj novi virus X, za koji su Britanci izmislili vakcine, strefio, vidite šta se sve dešava u svetu, vidite da nije normalno, ja sam bio na odmoru nekom, gde sam radio 24 časa dnevno, Vučić mi nije ravan, u svakom slučaju, dobrodošli, samo da otvorim ovaj chat, da možemo da se čitamo, čujemo se, čujem ja sebe, znači to je to. Dobrodošli još jednom, svi, obratit ću vam se kasnije, prvo da predstavim večerašnjeg gosta. Videli ste ga kod mene, gostovao je par puta i neko ko je, da kažemo, sa mnom i zajedno smo učestvovali u borbi protiv COVID histerije. Ivica Božić, osnivač Antiglobalista, dobrodošao, brate. Bolje te našao, brate, i baš mi je drago da se vidimo posle nekog vremena. Ivice, znaš šta je naš najveći problem? Naš najveći problem, ja mislim, ovako globalni, ali kad se vežemo i za region, jeste to što ne mi kao mi, ovi gledaoci naši, naša i publika i ljudi koji su svesni, ali veći deo naroda voli da kaže neće to kod nas. A izgleda da je da sve i tekako stiže kod nas. Tako da sam ja svedočio pre neki dan nekoj devojci na Instagramu koja priča kako je lažno fake meat, lažno meso, kako je to super i kako je to ekstra i kako treba se odreknemo. Znači, već imamo i tu agendu. Ali kako smo pričali, ajde krenemo od stranih priča, od globalnih priča, ajde tako da kažem, koje isto uključuju Srbiju i ceo region. Vidimo da opasno gasiraju globalisti. Pa ne da gasiraju, nego rade upravo to, ali ne samo ovo što si malo pre rekao, nego ćuti može biti i gore. A po pitanju mesa i ovih novih prerađevina, tako nazvanih jestivih, sve to u suštini jedan Overtonov prozor. Pazi, jedan od najbitnijih primjera Overtonovog prozora je ljudi kanibali. Znači, ljudi su odradili da u tih jedno 7-8 tačaka kroz Overtonov prozor, da jedna za početak priča koja uopšte ne može da prođe, može da ne samo da prođe kroz narod, nego i da postane sastavni deo zakona. A pazi, jedna takva priča da jedeš ljudsko meso, a ne insekte ili ovo sve, ili kopirano meso, ili genetski modifikovanu hranu i tako dalje i tako dalje. Jedna od tačaka upravo tiče se omladine, da to postane trend, da to postane hit. A vidjeli smo jednu devojku što je umrla, što je jela samo voće. Samo voće, pa je na kraju došlo do neke autofagije da bi na kraju, ajde, živjet ću kao i sun gejzeri, brate, da gledam u sunce i to će mi biti to, i na kraju je izgubila nažalost i svoj život, bez obzira što je možda niko nimao da je posavetuje. Tako da je sve u suštini jedan Overtonov prozor, ne samo po pitanju toga, nego i po pitanju gej agendi, po pitanju pedofilije, po pitanju bilo kojih stvari. Da to neće doći u Srbiji, mi moramo da shvatimo da je Srbija za globaliste jedan ozbiljan poligon. Jedan ozbiljan poligon gdje će da se gura, ne samo ovo, nego već imamo, nisam mislio da odmah na početku pričamo o tome, ali moram se vratiti na izjavu ovog lažnog premijera našeg Ane Brnabić, koja između ostalog, što su ljudi vidim šerovali, su sekli su koje kakve i sečke, ali najbitnija meni je stvar tu što je ona potpisala ugovor sa 3 farmaceutske kompanije. Jedna od tih farmaceutskih kompanija je La Roche ili bivši Hoffman i to. Pazi, to je jedna farmaceutska mafija, farmaceutska kuća koja je izmislila kao prvo bromazepame, diazepame i to sve što na čega je današnja naša država. Srbija zavisna. Zavisna od to. Imali su veliku aferu sa Tamifluom i tako dalje i tako dalje. Ali ono što čime se danas bave je bavljenje i proizvodnja eksperimentalnih lekova. Srbija će biti, zahvaljujući ovome što ona ispričala, iako smo se podsmijevali, kad kažem mi, govorim za celokupni srpski narod, kako je rekla da će biti autonomni
automobili bez vozača, pa kakav je to autonomni automobil sa vozačem i to, ali nebitno, da ne idemo na to, nego ovo je najbitnija stvar, da ona, zahvaljujući tom Expo 27. godine što ga najavljuju, je ispod žita nam progurala da ćemo biti poligon za jedne eksperimentalne lekove, da ne kažem bockalice i ove sve ostale stvari. Pa AstraZeneca ima kampus ovdje otvorila, pa i ovdje je četvrta kancelarija za četvrtu industrijsku revoluciju, Pfizer ima predstavništvo na Novom Beogradu, to je sve tu. I sad zamisli sa ovakvim ljudima, poput kad je bila COVID histerija, koji su za našu dobrobit uslovljavali da moraš biti pelcovan, da moraš imati ovo, da moraš imati ono. Zamisli i danas bilo ko od nas koji ode kod lekara, jedan lekar će mu prepisati jedne lekove, drugi, treći. E sad ti nećeš imati, ti ćeš i dalje imati njihove lobiste i one njihove poslušnike koji će da ti daju eksperimentalni lek za to i to, i onda sad možeš zamisliti gdje će to da vodi i kakva je sve depopulacija, ne u svetu, nego i u Srbiji. A Srbija im je zaista jako bitna, jer Srbija, ako im je dosadno, oni će da nam dovedu neki rat, ako ne, to im više nije ni u fazonu. Poenta je globalista da hoće sada tu tihu depopulaciju. U suštini, šta je današnja depopulacija? Današnja depopulacija nije kao za vreme nacista, da sad ti dođeš, pa sad tebe nacista baci u glasnu komoru, ubaci u komoru, ne. Sad hoće da te natjeraju i da ti sam potpišeš za nešto da on tebe u suštini skloni sa lica zemlje. To je tragedija, ne njih, to je tragedija nas koji pristajemo na to. Ajde, doći ćemo mi do Srbije, u svemu što budemo pričali večeras, u sve to uključeno i Srbija, i Hrvatska, i Bosna, i Hercegovina, i Slovenija, i Makedonija, znači sve zemlje, da kažemo ovde, i Rumunija, i Bugarska. Hoću samo da vidim, da pozdravim, evo, Wrong Turn je tu, Stjepan Kremenjaš, pozdrav za tebe, i Pejčić je tu, svi su, da kažemo, community na chatu. Javite se, ako imate pitanje, naravno članovi kanala, oni koji su članovi kanala, njihovo pitanje ćemo prvo postaviti ili u toku emisije ili na kraju emisije. Stvarno imamo mnogo toga na tapetu, što se kaže, stvarno ima mnogo toga što se izdešavalo, ali interesantno je sad ovo poslednje, ovo najnovija histerija koja se dešava i kod nas, ali i u svetu, jedna od. Bilo je pričano, ali tako, govorili su nam, vi ste teoretičari zavere, kakve bre, kaže, ko će vas, kaže, ko će da uvodi mere zbog klimatskih promjena, ko će zbog globalnog zagrevanja, ko će bre, pa to lupate gluposti, to su dezinformacije. A mi smo dobili da u ovom trenutku, ne samo u Srbiji, već u celom regionu, pa i Evropi i svetu, se zagovara globalno ključanje. Tako da je šef Ujedinjenih nacija, Antonio Guterres, rekao da ne možemo da izbjegnemo klimatske promjene i globalno zagrevanje, ali da li ćemo moći da izbjegnemo globalno ključanje. Kako gledaš na tu agendu? Misliš da će da padnu ljudi ovde na tu priču? Svakako, pa ljudi su padali. Ljudi su padali čim? Testi inteligencije je bila COVID histerija. Bez obzira, uvijek se moramo vraćati na nju. Uh-huh. Imali smo izjavu ćerke Klausa Švaba, koja je otvoreno govori da je to bio poligon, i to su u stvari otvorena vrata pakla kroz koju su ispipali puls naroda. Vidjeli su, bez obzira koliko smo mi opirali i govorili, ali smo odradili, mislim, i jako dobar posao sa izlaskom na ulicu i sa svim onim negodovanjem po pitanju toga, iako smo trpili svi lične uvrede, javne uvrede ili tako dalje i tako dalje, to nije ni bitno. Ali što posljednji put, mislim, kad smo se vidjeli, pa i pre godinu dana, uvijek smo pričali priču da će ovo proći i da dolazi normalno ono što oni sve najavili. Poenta je da oni danas više ništa ne kriju. Oni to prvo ispipaju, puste, a to se kaže na Svjetskom ekonomskom forumu. Ne bi čak ni rekao da je Svjetski ekonomski forum glavni neprijatelj. Imaju neki ljudi iz senke koji to sve guraju i i u suštini tu je Klaus Schwab, jedan samoglasnogovornik, svakako jedan od idejnih tvoraca, ali on je sada prepoznatljiv i to mu dobro ide, za toga neće niko ni da menja. Jer će uvijek oni pustiti nekog čovjeka koji će biti krivac. Klimatske promjene svakako da ne postoje, jer sad zamisli paradoks da je neko pre, nemam pojma koliko hiljada godina, rekao onome pra čovjeku, znate, zbog vašeg paljenja vatre, eto, ste uništili ozonski omotač ili ovo šta, pa će on doći ledeno doba. Mi smo imali i naše naučnike koji su
Milutin Milanković je... Upravo sam na njega mislio. Milanković koji je, tako je pravio to dihanije zemlje, da zemlja diše, da je živa u suštini, da ima svoje cikluse, promjene ovaj, magnetni polova tih tačaka i to je znači nešto najnormalnije, kao što se menja i ovaj, godišnje doba, nekad bude ovako, nekad ne bude tako onako i to je ovaj, ono što je realnost. Ali iza ovoga svega stoji apsolutna kontrola čovjeka, s tim da su sada ovaj, stekli jako dobre alate za manipulaciju sa vremenom, za manipulaciju, a i to nije ništa čudno. Vidjeli smo otvaranje olimpijskih igara u Kini, a u Dubaju je to svakodnevna ovaj, pojava da ti najavi bit će ti u 18 časova kreće kiša do 18.30 i to... sejanje oblaka je... Sejanje oblaka je opšte prihod, to, nije, to je... Nikakva... Ali i to će neki neuki, ovi pećinski woke ljudi reći, to nije istina, to je sasvim istina. Realnost, kako mi jadimo... Sejanje oblaka je... To je najsavršeno normalno, ali s tim da smo došli do ovoga što nam se danas dešava, nazovimo te, kako ih sada zovu, superćelijske oluje. Nisu to superćelijske oluje, to su super organizovane, super napravljene oluje sa sudarom toplog i hladnog vazduha i ne manipuliše s tim. Još kad dodamo na to sve trovanje vazduha, sad nećemo ući da li to chemtrails, da li su to bile koje ostale stvari, ali je činjenica da se napumpava naš ovaj omotač taj koje kakvim substancama. Ne samo po pitanju kontrole vremenskih uslova, nego i u suštini po pitanju depopulacije. Jer klimatske promjene nisu ništa nego uvođenje u jedno robovlasničko društvo čovjeka. Jer te klimatske promjene će svakako dovesti upravo zbog onog prvog što si rekao, da kupujemo njihovu hranu. A niko danas više ne priča koliko je stradalo malina, koliko je stradalo žita, koliko je stradalo svinja, o svinjama da ne pričamo. Pazi sad, to je tema baš za sebe, ono, to je ovaj tema broj jedan u suštini sada u Srbiji, pošto znam puno ljudi, ali eto, Bogu hvala, 29. novembar je, što se kaže, malo pre krenuo nego što ide, pa su to ljudi već počeli, oni što imaju 2-3 svinje počeli da kolju. Tako da što se tiče klimatskih promjena, tu mora se biti obazriv, jer to je u suštini ono gdje će nam uvoditi neke nove pasoše, gdje će nam kontrolisati CO2. Pazi, jedan CO2, koji bez CO2 mi u suštini ne bi imali života na zemlji. Zato se uništava flora i fauna na svetu. A amazonske šume, da ne govorimo sad, da ne budemo kao mi sveta, što kaže, borit se za amazonske šume i za mir u svetu. Ali to jeste poenta da se polako to sve očisti, da jednostavno da se dovede do gladi. Globalisti sada jednostavno hoće da naprave ne samo ekonomsku krizu, nego i jednu prehrambenu krizu, da bi u suštini multinacionalne korporacije mogle da funkcionišu i da putem hrane truju narod. Jedina njiva koja će rađati u Srbiji ili ti u Hrvatskoj, na Balkanu i svuda, bilo gdje na svetu, će biti Lidl i sve njihove ti njihovi tržni centri. E, tamo ćemo biti prinuđeni da kupujemo po normalno nekim jeftinim cenama, pošto im to izgleda jeftinije nego da nas, što se kaže, ubijaju metkom u čelo. Ako budemo poslušni i ako budemo ispunili uslove da uđemo u neki od tih tržnih centara, u socijalno bodovanje koje također... Ja mislim da će prvo ovo odraditi, prvo ipak im je u cilju prvo da nas navuku na... Šta misliš, šta ide, koji je, po kom redu će ići sa agendama? Ja sam danas napisao na Twitteru da je, po meni, da kažemo, jedna od sljedećih agendi koja će biti plasirana, to će biti ta bezbednost na internetu, takozvana bezbednost na internetu, zbog koje će se ukinuti anonimnost. Pa vidio si, to je isto jedna od agendi za kontrolu. Da. Oni su i označili nas, ljudi poput mene i tebe i svih ostali koji slušaju, koji prate, koji žele da slušaju svojom glavom, su glavni neprijatelji. A upravo zbog COVID histerije vidjeli su gdje im je nanesen najteži udarac. Nije preko mainstream medija, mainstream mediji su apsolutno njihovi Soroševi, možemo zvati Soroševi, Šolakovi, Vučića i bez obzira čiji, to je sve jedno te ista banda, ali sa druge strane najviše se ovdje ovaj, odradilo. Zato je prvo stradao Facebook, jer su Amerikanci skoro su ovaj, javno rekli, priznale Bidenova administracija da su učestvovali u skrivanju istine na Facebooku u dilu sa Zuckerbergom i njegovom ekipom. To je realnost. Znači, mora da se natera čovjek da zaćuti i da bude apsolutno kontrolisan. Mislim, tu se apsolutno sam saglasan po pitanju tih stvari, da će prvo to biti. Da se polako to ugasi,
da ne bi na taj način dolazili kod ljudi. A ono što je dobro, mislim, ugasili to ili ne gasili, mislim da je dovoljno rečeno i da ljudi sami spoznaju da su bili prevareni, naročito po pitanju toga, jer vidimo koliko ljudi strada koji su bili bockani 2, 3, 4 puta, 5, 6, nebitno koje koliko sebi dao luksuza, ali to više nije tabu tema da taj novi uzrok bolesti bude ta iznenadna smrt. Da, danas imam priliku da pričam sa likom koji je provakser, koji je onako provok i cijela ta priča i sad kao on hoće tu samo nešto da razgovara i nešto kao da diskutuje o toj temi. Ja mu kažem, ja sam do sada ispratio troje iz tri zgrade u mom komšiluku koji su imali ili trombozu ili možda ne udare. I onda mi kaže, pa da, to se dešava. Znaš, kao to su nas pojavili. I to je sve. Znaš, ono, to je opravdanje, kao to mora da se desi. Znaš, kao to je prosto normalno, to mora da se desi. Onda dođem i kažem, da prihvataš, ako ćemo pričamo o slobodi, hajde pričamo o celokupnoj slobodi. I rekao, ti sada si prihvatio slobodu, to je, želiš da zabraniš slobodu kad je reč o zdravstvenim pitanjima, znači ti podržavaš obavezne vakcine, podržavaš zaključavanja i to, i okej, ti to podržavaš. A hoćeš li podržati, rekao, ukidanje anonimnosti na internetu, to je registraciju uz JMBG i ličnu kartu ili pasoš zbog sigurnosti. Kažem, a to nije isto. Kao, neću jer to nije isto. Kako nije isto? Pa kao, to ne ugrožava zdravlje. Onda me je pitao, kako ne ugrožava zdravlje kada neko dođe tebi na internetu i preti ti, ugrožava tvoje psihičko zdravlje? Tišina. Svakome će doći, na vrata će pokucati agenda koja će sadržati u sebi kontrolu. Da li zdravstvena, da li internet, da li klimatska? Svjetska zdravstvena organizacija sebi dovoje, pa što je najgore, mi smo potpisnici sa Svjetskom zdravstvenom organizacijom. A ne samo da će nas po pitanju toga, nego će nam kontrolisati bukvalno svaki korak koji učinimo, naročito onaj monetarni korak, a to je tema opet ona za sebe po pitanju digitalnih valuta ili ti bilo šta. Ali opet ima taj stepeni koji će prvo raditi, gasi se isti na sve moguće načine i tamo gdje se pojavi po staroj agendi CIA i FBI, da bilo koja istina se pojavi, da što pre se botovi njihovi pokrenu i da od toga naprave smešnu temu. Jer u suštini i klimatske promjene i lažni virusi ili ti bilo šta je iza toga depopulacija i ono prvo što jeste svakako je uništenje religioznog čovjeka. Mora prvo da se slomi duh u čovjeku da bi uopšte moglo nešto da se odradi. To im ja mislim ono, a na to isto užurbano rade, tako da. Da, to su i izjavili, hoću sad da pronađem, to je i rekao jedan od šefova Ujedinjenih nacija, samo da nađemo gde sam spakovao taj tekst. Inače, Trudeau, ko nije znao, Justin Trudeau srećno razveo od svoje supruge, sad konačno može da bude gej pedo. Našao je dečka, eno ga slika se tamo, gleda Barbie film, ide u bioskop. Nešto se mnogo razvode ti globalisti, znaš. Mislim da ćemo naći neku azijatkinju. Znaš da oni uvijek nađu neku azijatkinju. Ali evo, apropo ovog što si ti rekao, šef Ujedinjenih nacija, ekspert Ujedinjenih nacija Viktor Madrigal Borloz, rekao je da verske slobode mogu da se tolerišu samo ako religiozni ljudi u potpunosti prihvate globalističku agendu, uključujući radikalnu LGBTQ+ ideologiju, u smislu Ujedinjene nacije su upozorili hrišćani i ostale vernike ako u potpunosti ne prihvate legalizaciju, čak i pedofile, bit će isključeni iz učešća u društvu. Apsolutno, pa ne, to se mora, zato što je stub svake religioznosti u suštini, jeste sloboda, ali sloboda je u suštini različita za sve. Ima jedna sloboda koja je po pitanju sloboda duha, nema granice, nikad neće imati, ali sloboda, njihova sloboda i naša sloboda, uslovno rečeno, su dve različite stvari. Mi iz naše slobode možemo da naučimo nekad kad pogrešimo i da sami sebe popravljamo, ali njihova sloboda je u suštini jedno moderno ropstvo, jedno robovlasničko društvo, da je samo sloboda ono što oni kažu. I ono, ja ne znam da li je u tom tekstu ima negdje, ili sam pročitao, vidio si da Ujedinjene nacije sada otvoreno govore da se menja onaj prava čoveka.
Human rights, ne sećaš se kako je to bilo jedno vreme, agenda human rights, znaš, human rights, sad taj human rights, iako i tato meni bilo smešno, sad im i to ne valja, nego sad će i to da se modifikuje i to sve pod okriljem opet Ujedinjenih nacija. A Ujedinjene nacije i bilo koja svetska organizacija, meni je, mislim, ajde nije tema, ali meni... Ne, imamo svetsku meteorološku organizaciju. Svetsko, pa. Imamo svetsku organizaciju za hranu, imamo sve, za svaki segment imamo svetsku organizaciju. Ali sad će svetska zdravstvena organizacija, u suštini ona uzima primat za sve. Tako da će uzeti primat i za to. Video si da svetska zdravstvena organizacija ne diže čoveka, čovek treba da se gradi, da se diže put nebesa, da uzrasta, kao što sve uzrasta. Ali oni su u fazi entropije i oni hoće da spuste čoveka na nivo životinja. Skoro sam video da ujednačavaju biljke, životinje i čoveka. Oni će biti bogovi sami za sebe, lažni bogovi, a ovo će biti jedno te isto. Znači da ćeš ti biti u suštini, mene ne bi čak ni iznenadilo posle ovih slepih miševa i posle ovih famoznih virusa, da u jednom trenutku budu rekli, znate šta, pojavio se virus hrasta, pošto su ga verovatno svinje jele, i moraju hrastovi da se sklone sa lica zemlje. Hrast, lipa, bez obzira koje, mi smo imali pandemiju jednu ozbiljnu, a to je pandemija kancera i bilo čega. A ja ne znam da li postoji bilo ko i ko sluša i ko gleda, ili kad samo se okrenemo u svojoj ulici, u svojoj zgradi, koliko je u poslednju godinu dana ljudi stradalo od kancera. I sad pazi, to su, nisu to više kanceri pa ovakav onaka, a kancer mozga. Rak, imaš tumor na hipofizi, brate mi. Uže, to je, vidi, da se čovjek zapita. Bilo je i pre tih bolesti, što kažu naši stari, što zvali ona bolest. Ovo je epidemija. A ovo je epidemija. Znači sad svako zna nekog i nekoliko ljudi koji i to, pazi, galopirajući. Deca mlada, pazi, imam prijatelja, doktora, radi u bolnici, normalno, zaposlen je, i umro je pacijent, 28 godina. Dečko je imao bubreg, su mu presadili, transplantaciju. A sad zamisli da se neće da primi bubreg zbog količine antibiotika koje je dete uzimalo. To, postali smo rezidentni čak i na antibiotike i na svetu. Mi su toliko zatrovani. I onda kad sve ovo pogledamo sa strane farmakomafiju koja vlada ovde, i ovo sve što nas čeka do 2025. 2027. godine, ko će nam vladati Srbijom, doje da se dobro zapitamo. A sa druge strane, upravo imamo svaki lek da nađemo u prirodi. Ima, Jan Rusu je napisao dobru knjigu Zavoli svoju bolest. On je čak išao do toga da su sve bolesti iz duhovnog stanja čoveka. Kao što imamo telesnog čoveka, imamo unutarnjeg svog čoveka. Ako se unutarnji čovek razboli, svakako da će to da se odrazi i na tvoje telo. Jer to je u suštini ono kako bi mi trebali živjeti. A to je u suštini jedno od glavnih oružja protiv globalizma u tom smislu reči. Da, i jedno od glavnih oružja protiv razboljevanja, jer bez obzira sad, to smo nekoliko puta i pričali u podcastu, bez obzira što vi ljudi znaju pravu istinu, znaju da pronađu informacije, znaju sve, opet ih zatrpavaju, kao i našto zatrpavaju, lažnim vestima, dezinformacijama koje nam bude gnev, bes, nervozu i koje nas razboljevaju. Upravo to. I zato ja kažem, da li molitva, da li meditacija, kako hoće da je pozove, da li namaz, da li nemam pojma šta, bilo šta što će da te izdvoji iz ovog sveta, bilo šta što će da te dovede u beta stanje ili alfa stanje, da ćeš ti biti sam sa Bogom ili univerzumom ili prirodom ili ne znam čim, 15 minuta, pola sata dnevno, mislim da bi pomoglo. I pozitivno mišljenje. Imaš jedne strane istinu i laž. To su dve suprotnosti. Istina, istina, laž je laž. A ćelije u organizmu, ćelije raka, one lažu. One bi trebale da rade jedan posao, ali ga one ne rade. E, čovjek prvo slaže sebe. Mi lažemo sebe puno. I onda kad sebe lažemo, onda i naše telo se ugleda na našu dušu. Svaki čovjek ima i telo i duš, ali svaki čovjek nema duha. E, da zadobijemo tog duha, to su, da ne govorimo samo kroz pravoslavlje, ja se uvijek setim Indijanaca. Oni su poznavali Manitua.
Nema, to je sveti duh, i ako imam svetog duha, on živi, on može da živi sa prirodom, kad možeš da živiš sa prirodom, možeš da živiš sa životinjama, možeš da živiš sa komšijom, ali prvenstveno možeš da živiš sa samim sobom, a to je ono samo zadovoljstvo sa onim čega imam, ili ti skromnost, ili ti bilo što. Ovo si dobro spomenuo kada je reč o depopulaciji. Ljudi, ovi što pričaju, ovi krezubi woke, drugosrbijanci, ovi, oni kada čuju depopulaciju, oni misle da neko tvrdi da će neko, što ti kažeš, staviti nekoga u, ono, u tuš kabinu, ciklon B i čao. Čao pa da. Ne, to je dugoročni plan smanjenja reprodukcije. Mislim, pogledaj kod nas. Nekada su naši imali po 7, 8 dece, 9, sad po 1, 2, jel tako? Ili nije, jedno mora da ide na van telesno oplodnju, zato što ima problem sa jajnicima, ima problem sa matericom, ovaj drugi ima problem sa reproduktivnim materijalima, da. Ima problem sa impotencijom, sa potencijom, kako hoćeš, razumeš, imamo problema, vidi, kako god da okreneš. Strašno je koliko smo, ali kažemo, ako već pričamo o tome, daj pričamo i o uzroku svega toga. A šta je uzrok? Vazduh, koji je zagađen definitivno, da li to bili chemtrailsovi, da li to bile fabrike, da li to bilo, nebitno šta je. Voda. De facto de jure je vazduh zagađen. Voda. Breno, u Americi najnovija studija kaže da je 47% kancerogeno. Pa da, od vode. Od vode. Pa evo samo u Srbiji, znaš da je u Srbiji 98 vodoizvorišta više nije u rukama Srbije. Nema. To ti kupila Coca-Cola, to ti kupio Nestle. To ti kupila ova korporacija, onda kad neko kaže mi suverenitet, pa mi smo izgubili suverenitet, a to upravo jeste cilj globalista do 2030, do 2030. godine. Sve ove označene države, među kojima smo nažalost i mi, mora da izgubi apsolutno 100% suverenitet. A kad se kaže izgubiti suverenitet, to je to tiho porobljavanje. A mi smo već porobljeni. Mi smo pod jednom mekom okupacijom, ajde ne diramo Kosovo je vojno okupirano, ali Srbija u celini je okupirana. Kad pogledaš kroz institucije, kroz bilo šta, kroz farma, naročito kroz medicinu. Sad je poenta da su nama udarili kroz medicinu i normalno kroz medije, a tu opet moramo se vratiti na ove Oluje ili na bilo šta, jer ti nemaš jednu zdravu debatu gdje će doći jedan čovjek koji ima svoju priču u vezi nastanka ovih Oluja. Imamo meteorologe, imamo i hidrologe. Meteorologe, hidrolozi. Hidrolozi, klimatolozi i svi neki čudaci. Ali vidi, ali zato je bitno da onaj koji čita vesti, on mora biti dobra riba. Da bi ona gledao nju, oni ne sluša što ona priča. Ona će biti dobro napucana. Ja mislim kada bude došlo vreme nepogoda još jačih, da će oni uvesti one kao Italiju, što je bilo naša na gole vesti. To. Znaš, i ona kaže, super, evo ide poplava iz Zagreba, potopiće Sremsku Mitrovicu, Rumu, pa ovamo Beograd i tako dalje. I on gleda ono kao, ma nek me potopi, brate, vidi kakva je. Znaš, ona, u suštini... To je u suštini taj Overtonovi prozor, a u suštini moć medija koje su stvarno rak rana ovoga društva. Čak je i ovaj papa koji se u nekim momentima čini da balansira, bukvalno doslovno izjavio da podržava neku vrstu eutanazije, čak i alkoholičara, čak i... Vidio sam, da. Te ideje Svetskog ekonomskog foruma, gde, da kažemo, smanjenje reprodukcije će dovesti do spasa čovečanstva, zato što, eto, nećemo emitovati taj CO2. Znaš kako, mi kasnimo sa vestima. Onaj ko je krenuo na vreme, koji ima i godina, ja razumem mlađu populaciju, mislim, bavio sam se protokolom sionskih mudraca, pa počestokrakom zvezdom i to, ali sve su te sad priče u suštini zastarele. I sad kad krenemo tu priču protiv Jevreja, protiv masona, protiv, to su priče bile pre 10-15-20 godina aktualno. Ovo je sada novi jedan atak satanista na ovo. Ovo je sve zastarelo. Vatikan nije kanon što je bio. Pre Vatikan bio nešto, dok je bio Vatikan. Vatikan jedino što ima sada uticaj, to je zato što ima dobru biblioteku. I imaju taj vid pisane informacije. Da, imaju te neke artefakte. Vatikan nema neki veliki uticaj. Papa je u suštini simbolični papa koji postoji. On nema nikakav uticaj. Da, katoličanstvo je sve manje katolika. Pa, ne, pa vidi, em su ih razdelili sa frakcijama, lupom od 15. veka, od Lutera i...
kako je se tada napravio taj prvi reformizam, e onda ti odjednom ti imaš sada 6000 frakcija hrišćanstva. I one su manjina u Nemačkoj? Nema, pa uopšte nije, tamo su pretežno u Nemačkoj su baptisti, koliko znam, baptisti reformatori. Baptisti i ovi Arapi. Pa da. To je ono, mislim, ajde po pitanju hrišćanstva i to se ajde, pa čak su i Arapi pocepani, ljudi, mi kad mi mislimo... I Arapi su pocepani na strana, šita, da. Sunita, da. Razumeš, pa sad plemena, opet ideš ovaj, ljudi, dalje, da. Dalje. Tako je i kod Jevreja, samo mi je naš, mi se upecamo pa označimo neprijatelje. U stvari globalista i hoće da označi neprijatelje. Mi moramo shvatiti da ovaj, ova vrhuška koja radi, niti su Jevreji, niti su muslimani, niti su hrišćani, niti su komunisti, niti, oni su klasični satanisti. Skupilo se Kuso i Repato, koji imaju istu agendu, ista agenda je, druže moj, da jedan mali kružok ljudi vlada ovim ostalima, s tim da smo počeli da im smetamo svako ko se suprotstavi ovaj tome. A normalno sada idu na nešto novije, a to je apsolutna kontrola ne samo čovjeka, nego kontrola i mozga. I doćemo do, u tu situaciju da nam mozak u suštini kontroliš. Samo se ne plašim tih stvari. Ima i toga, to smo baš preneli na nultoj tački. Kontrola ovaj mozga, imaju neke ideje, još jedna od teorija zavere koja je potvrđena, koje su potvrdili zvaničnici, čipovanje, brate. I one ono da čak i nevakcinisani bivaju vakcinisani u blizini vakcinisanih, pa vidi, aerosolom se širi RNA, to je ono, na kraju ćemo, ja mislim da smo se zezali davno, da ćemo na kraju mi biti prinuđeni da nosimo maske od njih. Da, tako je. Ali vidi, sve na kraju, ono, sad se moramo paziti, brate, s čime se šalimo. Pa ovaj maske, brate, odradio, platio čovjek za ono čipovanje mozga onome čovjeku što je bio nepokretan. I stvarno je odradio, premenu, što najgore, to imaš na Deutsche Welle da gledaš, to je N1 prenosi, brate, to ljudi gutaju, brate, ne vidi o čemu se radi. Sad kad jedan N1 izdajnički, da je tako da svi su imedi kod nas izdajnički, nema tu nikako. Kad on prenosi sa Deutsche Welle, priču Elona Muska, i sad iznenadio sam se kad je su preneli pitanje jednog od novinara, pitanje novinara bilo, pošto su uspeli da premoste, stavili su čip mu u mozak, čip u kišmenu moždinu, i spojili preko Wi-Fi, čovjek je stvarno ono prohoda i to sve. Međutim, on prikuplja informacije, normalno putem te niskofrekventne struje koju mi proizvodimo, i to sve može da se sve to sada algoritmom prebaci u jednu misao. I kaže, super je to sve, brate, ali ko će to da lagiruje, ko će to da koristi kasnije kad čovjek hoda i to sve ostalo. Jano, pojačuješ malkice ton, vidim neki ljudi ne čuju dobro. Gledaj, jel istinito, nije istinito, kada se otvara, bre, ja sam to bio, ono, da kažemo, preskočio, izbacio iz glave, ali eto, vidiš da je sada došlo i to na red, ta Nestle što otvara fabriku lažnog mesa u Surčinu. Pa imaju oni odavno fabriku. Da, to je da. Prošle godine izašla kao vest na Biz Life-u, Blicu, ovo kao super, dolazi Nestle, otvara fabriku lažnog mesa u Srbiji, a vidimo da je pad, na primjer, Beyond Meat, ovo što ima kod nas da se već nađe, to kao meso na bazi biljaka, da imaju neki ogroman pad, da su doživjeli ogroman pad love, bez obzira što su spustili love, pad proizvodnje, u smislu toga što nisu dovoljno zaradili, bez obzira što su spustili cene, i onda imamo sasvim slučajno u zadnjih dve godine skok cena mesa, imamo te zatvaranje Crnog mora, imamo inflaciju, samo skače meso i mlečni proizvodi, a iz te cene ostaju veštačkih mlečnih proizvoda i veštačkih mesnih proizvoda. I veštačke piletine. I veštačke i piletine, i svinjetine, i junetine, i svega, to što rade ovi Jevreji, to će tek da dođe, ali i onda imamo i tu propagandu kako je super ne jesti to meso, nego jesti veštačko meso. A sa druge strane, preko izlaze studije i prenosimo ih na nultoj tački, gde govore da je meso najpotrebnije za naš opstanak. Da je pravo meso, meso koje se jede, da bez njega nema, da bez njega ćemo biti zombi, bukvalno zombi. Pa nema, mi smo, bez obzira, u početku smo bili sigurno vegetarijanci, pošto kroz sveto pismo znamo smo prvo počeli jesti jabuke, jel?
ali posle onoga pada čoveka i bratoubistva i svega što se dešavalo, čovek vekovima unazad konzumira meso. To čak piše u Svetom pismu i ima dobra priča, mislim, po pitanju mesa, zašto mi jedemo meso. Znaš, kaže, bio apostol, mislim, delim apostolskim, kaže, apostol Petar trebao da ide negde da propoveda Hrista i sad kaže, pa neće tamo da idemo, oni jedu meso, znaš. I uveče sanja Boga i onako plahtu, stoljnak mu ona raširi i kaže, a tamo životinje koje kakve, i ovo, ona kaže, uzmi Petre i jedi, znaš, kaže Petar, kao, pa neću, znaš, pa kaže, uzmi Petre i jedi, kaže, neću, prljavo je, uzmi Petre i jedi, kaže, pa neću, nije osveštano, i kaže njemu Gospod, kaže, a ko si ti da prljaš ono što sam ja osveštao i stvorio, sutra Petar ode i jede meso. A mi bez mesa ne možemo, mi smo postali mesožderi, a sa druge strane meso utiče i hrani mozak, mi to moramo znati. Kad bi napravili nagli taj prekid, opet se vraćamo na ono da je ovo atak u suštini na mozak. Na mozak, samim tim, srce i sve ono ostalo. Prvo su pokušali s ovim veštačkim mesom po pitanju, kao što imamo Nedeljkovića, kao što imamo Matijeviće i ove ona, pazi, gledali smo pre par godina šta rade od trulog mesa i kakvim hemikalijama ga pumpaju da bi to meso izgledalo zdravije i da bi uništili onaj miris truleži. Ali zato i jeste ova agenda zelena koja se gura, a to je upravo da se uništi domaćinu, seljaku, da se uništi proizvodnja, sitna proizvodnja, to je od 3 do 4 do 5 grla stoke, da li to bila svinja, da li to bila ovca, da li to bila krava. E, to im je sada trenutni problem i na to će se svakako ići. Evo, pomenuli smo ono, ali pričat ćemo o ovome genocidu nad svinjama, obrati pažnju da ni u jednoj velikoj državnoj, da ne kažem u ovoj koalicijonoj proizvodnji mesa sa vladajućim režimom nije se pojavila ni jedan vid afričke kuge. Ali zato ne samo u Srbiji, eno Bosna, Republika Srpska, cela federacija, Hrvatska, pa da, uže, pa vidi. Australija sa pilićima, Amerika sa pilićima, znači neće se to zaustaviti, to ide sa mesa na meso, dok cene ne dođu do toga da kila svinjetine u prodavnici bude 1.500 dinara, a da ti je pored toga frižider sa veštačkim mesom i koji košta 300 dinara. Znaš kako, sad kad pričam, setim se, opet moram nekako, znaš, naučio sam da živim sa Svetim pismom, znaš, i kaže, pitali Hrista kako će se ovaj rod spasti kad dođe ovakvo vreme, recimo, i to kaže, samo postom i molitvom. Znaš, izgleda ovi ludaci što vladaju, toliko siromašni da mi nećemo moći da kupimo i to njihovo meso, razumeš? Druže, ješćemo ono što su nam preci jeli, brate. Mi smo postili godinama, u vekovima... Dobro, jeli smo. Moji su jeli, bre, pršut i sira. Znači, post je super, svaki post je dobar, sve to stoji, očistiti organizam i to, ali čovek bez proteina... Dostojevski je to u romanima lepo nazivo. Čoković jede i ribu i pileću. A da, ali imaš ono, znaš kao to se zovu meso jeđe, mleko jeđe, znaš ono. Da. Znaš se kad se jede meso, kad se jede više povrća, kad se jede više mlečnih proizvoda. Ko zimi, mislim pa kako zimi moraš da jedeš pršute i onoga svega što je bilo. Viš da je posle danas najveći luksus su čvarci, brate, postao. One, kako se to zovu, deca to zovu bombone od svinje. A, a mi kad smo bili klinci bacali. Pa bacali, pa bi ranili svinja, brate, sa tim. Mislim, moji su držali, uvijek smo imali svinče dva. Mi smo imali, bre, šta ti je, koliko dođe jesen, bato moj, kad krene. Evo sad, kod mene u naselju to nema više, niko, redko ko. E, bio je komšija ima pre neki dan, ali je saseko ih. Neću, kaže da mi, pa šta će, ljudi su, kažem ti, došle 29. urani u Sremu, Srem je takav, imaš vinski i svinski i to. Ja sam tu negde između, znaš. Nema ljudi po kućama, to što je neko držao po svincima, su to sad poklali na brzinu, ne vredi. Prže, bacaju zamrzivači. Evo kaže ovo, u februaru prošle godine, Međunarodni časopis za opštu medicinu objavio studiju koju je bilo lako propustiti, jer naravno nijedan medij nije hteo da je objavi, a ona glasi da ukupan unos mesa povezan sa očekivanim životnim vekom. Kaže, analiza podataka unakrsnog preseka 175 savremenih populacija otkriva da su nacije koje jedu meso da duže žive od onih koji jedu manje mesa. Znači,
Pa koronu, brate, ljudi su sređivali sa slaninom. Pošto idem Belog Luka. Pošto idem po manastirima, sad neću da pričam nebitno da. Kojim idem, odem, koji meni prijaju, mislim, i kod prijatelja i to sve. Ali puno manastira je jelo slaninu, koji nikada ne jedu meso. I tako su rješavali ovu kugu, da nazovem tu. Najedu se slanine, što kažeš, Belog Luka i to je to. I to je one sapunjare, što kad nazovu. Sapunjare, brate, i to je to. Dobra je za pluća. Ne možemo, mi bez mesa, ne možemo da živimo. Bez mleka, mislim, ajde mleko, manje i više, kako si stariji, stvarno, za starijih čovjeka nije mleko, ali mesne prerađevine, poput sira, mladoga kajmaka, ili ti, ovih stvari, to moraš, to su belači, to su ugljeni hidrati, da ne kažemo i šta već, to ipak neki ljudi se bolje razumeju. Ali po pitanju sebe, dobro, ja nisam neki ješan čovjek, ali normalno... Ti si asketa, brate, ti si one pravi. Znaš, ja kad vidim one popove po crkvama koji su teži od mene, a to nije lako, onda se zapitam u kom jastuhu krije kobaje. A metabolizam? Znaš, brate, kakav metabolizam, jer se jede mnogo leba, znaš, ali prosto to je tako. Tačno možeš da provališ kad pogledaš nekog crkvenog radnika, zaposlenika, već kako, ili svešteno lice, provališ, brate. Znaš, provališ ga pored bankama. Da li je 500 evra naočari ili su ove kuhine zakupljene, znaš, ima, pa kako ne? Vidio, pa pazi, već kad smo tu kod agende, pazi, agenda jeste, brate, da se, znaš kako je, recimo, je Srpska pravoslavna crkva. Da. Kad je to krenulo? Nije to krenulo, prije sveštenik živeo sa narodom. I prošao i lepo i ružno i, pa, sjetimo se oba i Čarnojevića kasnije i svih tih ljudi koji su učestvali u svim tim stvarima. Ali Austrougari, taj arhi neprijatelj Srbija ili ti začetnici globalizma, ajde kako god hoćemo da ih nazovemo, oni su jedni od tih, pošto sjetimo se Rothschilda. Kako je Rothschild došao do novaca, razumeš? On je svoju djecu zaposlio kao bankare upravo kod Austrougara, kod Francuza, Španaca, Engleza, jel? I tako je držao banke, tako su Jevreji nastali, tako su nastale banke, tako je nastao ovdašnji ili sadašnji globalizam kakav mi prepoznajemo. Njihove najveće oruđe je banka, ne znaš, ali Austrougari se setili jedne fenomenalne stvari da naprave jaz između sveštenstva i naroda. Pa iz tog razloga, pre 17. veka, teško ti da ćeš vidjeti ko je ikada ulazio u malo dublju tu priču, da ti imaš sliku nekoga patrijarha sa ordenjem i to sve, setimo se Stradije i to sve. Pa sad ti kad pogledaš u tom 19. veku, razumeš, kako su naše vladike izgledale i u kakvim su dvorovima živjeli. To su sve pare, ne od srpskog naroda, to su pare od Austro-Ugarske. Da bi se napravio taj jaz između običnog čoveka i njih. Pazi koliko oni, za razliku od nas, imaju hiljogodišnje planove. Kako ogaditi nešto, u ovom slučaju Srbinu. Da li to bio Srbin, da li to bili katolici sa onim gotskim katedralama, razumeš, kako je padala vera kod ljudi i kod sveštenstva i kod celog tog klira. Oni su pravili veće i veće građevine, su došli do jedne gotske građevine, kad ti dođeš i staneš ispred nje, ti se apsolutno uplašiš i nije ti prijatno kad uđeš unutra. I sa druge strane, kad se setimo naših ovih bogomolja, onih malih, pa kad ti uđeš u nju i osjetiš onu svu toplinu i svu onu blagodat, niti manja crkva, niti veće blagodati, niti su veće crkve, a hladniji zidovi i manje blagodati. To je u suštini, i to je jedan deo plana, jer nema ništa ovdje da nije planski organizovan i da planskim tokom ne ide. Samo sada što je to u suštini sa svih strana sinhronizovano i sa svih strana nas lupaju. Upravo ono što si malo pre bio rekao, toliko da te zbuni da ne znaš da se okreniš. U stvari, to je prosto, nazovimo stvari pravim imenom, imamo jednog neprijatelja čovečanstva, taj neprijatelj čovečanstva je sam crni đavo, kako god da ga nazvali, ili crni papa, zovimo ga kako hoćemo, to je jedna šačica, grupacija ljudi koja vlada nama i koja će nas sada, eto, nažalost, gurati kroz nove neke X viruse i kroz ovu zelenu agendu i ovo sve što se... I glad namjerno izazvanu, naravno, oni čak promovišu i, da kažemo, i smanjenje proizvodnje pirinča, što za Aziju znači smrt.
Sad sam otvorio... Zavisi od države do države, pazi sad ovako. Naravno, to je tako. Svaka država sa onim čime se bavi, ona će biti pogođena s njim. Ono što njima treba kao resurs, oni će to da čuvaju. Evo vidimo Ukrajinu. Ne zanima njih Ukrajina u smislu te reči, ajdovo, zanima ih na taj, ali ih zanima ukrajinsko žito, jel? Dok ovam u Africi, imamo ova dešavanja u Africi sad, Nigerija i ovo sve što se dešava, tamo ga zanima neka druga kultura. Ovdje kod nas ga zanima sada trenutno žito i jabuke. To ono, šta sad kod nas se najviše izvozi, razumeš? Što je strašno, brate. Znaš koliko košta dnevnica da bereš jabuke? 2,5 dinara kila daju ljudima. I onda kaže što ljudi neće da rade. Tako da je u suštini to, samo se ide na glad, da se, ali prvo da pripreme jedan dobar teren zahvaljujući ovim 5G mrežama i ovim protokom informacija, da te bukvalno ima, da te kontroliše i da te može sankcionisati, a to je već i jedna druga tema, to su svakako digitalne valute, kako će to u suštini dovesti toga. Da, doćemo do tog dela tehnologije i toga, ali hoću sad spomenuti ovu bolest X, to je bolest X. Britanci što spremaju vakcinu i sada mediji prenose i pišu, kaže šta je to bolest X, kaže naučnici o smrtonosnim virusima utrkuju se da nas zaštite, kažu mainstream mediji. Kaže, prema nekim naučnicima još jedan smrtonosni virus ima više od jedne od četiri šanse da u narednoj deceniji postane globalna pandemija. Oni najavljuju nama, pazi, to se ponavlja na 10 godina, tako, na 10 godina je od te pandemije novije vrste. Kaže, stručnjaci širom sveta razvijaju zaštitu, već razvijaju zaštitu, čoveč, oni razvijaju zaštitu za nešto što ne znaju da će doći, ali što će verovatno pustiti u neko vreme tamo pre 2030. Pa vidio si Ujedinjene nacije i Svjetska zdravstvena organizacija da su uveli sada da ne mora da se desi pandemija kako god je nazvali, nego i ako oni misle da će doći, on ima pravo da nas zaključe. Sad su to verifikovali. Dobro, nisu oni to verifikovali. Tek treba da bude zasedanje skupštine SZO-a gde bi trebalo da se potpiše to, ali služe, ja planu, da. Jedna Afrika, ni jedna zemlja iz Afrike to ne potpisuje, jer su prošli, šta su prošli, ne potpisuje ni Rusija, ne potpisuje čak ni Kina, koja se sada žali da je diskriminisana po tom pitanju, jer njihove vakcine nisu bile prodavane na zapadu. Mnogo zemalja je protiv toga, naravno, ovi naši, šta znaju, i kada znaju, bolje je što ne znaju. Imali smo Lončara, imamo Lončar, sada ne, ovu... Jedno ga na Malti. Imamo sada ovu Grujičićku. Tu ne znaš, i uvek ti dođe neko gori. Ne može nikada dođe neko bolji. Imaš ono Dariju Kisić, Tepavčević, polupismenu osobu koja nas je ovde zaključavala. Mislim, video sam Kona. Hanuma balerina. Video sam Kona iz daljine, nisam ga stigao. U Volvu. Stvarno vozi metalik sivog Volva. Najnovije proizvodnje. Znači, nije ono priča bila kao dobio Volvo i stan na Beogradu na vozi. Za stan na Beogradu vodi, ali ne znam, ali za Volva vidim. Od 80.000 do 100.000 evra vidim da ga vozi. Znači, ne znam koji to doktor može sebi da kupi, a da nije pod patronatom Pfizera ili drugih farmaceutskih kompanija, znači bez zebancije. Ali hoću ovu bolest X da vidim, sada da prođem tu takozvano, kaže, stručnjaci širom sveta razvijaju zaštitu, kaže, protiv ovog virusa. A vlada Velike Britanije je upravo uložila 65 miliona funti u postrojenja za vakcinu koja bi mogla da se nose sa ti Britanci. Oni sve znaju. Pa njihov onaj doktor čuveni, pa su ga bili na kraju i smenili, onaj Ferguson, on je bio najavio da ćemo svi da umremo. Koji ovaj borac, moskovski, Šekler. Šekler? Da. Nepoznati virus sa potencijalno da izazove ozbiljnu globalnu štetu Svetske zdravstvene organizacije SZO naziva bolest X. Majko moja. I njegova pretnja postaje sve snažnija. Kaže, bolest X je naziv za bilo koji još nepoznati patogen koji u teoriji ima potencijal da izazove globalnu pandemiju. Znači, bilo koji... To je bolest X. Jebote, majke mi su ludi. Oni će doći da to da pelcaju ljude kao protiv sezonskog gripa. Znači, to su i rekli ovi sad iz CDC-a kao svake godine. Svake godine i ti se moraš pelcovati i to je to. Eno i Britanci pozivaju lepe plakate kao jesenje boosterovanje. Pa da. Kao dođite na jesenje boosterovanje. Šesta doza. Ovo vam je pustilo kao.
Pa to je zato, ono se smijali onda kad sam bio kod one Joksimovićke, pa kad sam rekao da će biti treće, znaš, ono, ljudi napljuju, brate, zbog tih stvari, kao, ma kakva treća, ne treća, četvrta, peta i šesta ima da dobijate i da pitate ili ima još. Dobre. E sad, znaš šta mi je super? Što malo su skeptični sad, razumeš, sad vide da su izigrani, ali to je opet ono, znaš, neće da priznaju sebi. I to može biti i dobro i loše, onda će iz inata neke stvari da radi. Znaš, ono, kad me busaš, bucaj me sad do kraja, znaš, ono, ono, da ne lajem sad. Da. Ono, rastavi me. Pazi, masovno smo svi bili cenzurisani zbog toga. Oni su od tih cenzura došli do toga da su razvili nove algoritme, nove alate za još veću, još širu cenzuru koje prepoznaje i strane jezike i koje cilja sve platforme. Naravno, Facebook je prvi i najjači kad je reč o cenzuri, onda ide YouTube i Google, ali vidimo da oni, apropo onoga što smo rekli na početku razgovora, te ukidanje anonimnosti na internetu, evo, Ujedinjene nacije su izbacile program koji se zove iVerify, da. Koji služi za, navodno, verifikovanje vesti. To će biti globalna aplikacija gde ćeš moći da zalepiš link da proveriš da li je to istinito ili nije, ali istinito ili nije po Ujedinjenim nacijama. Onda imamo WorldCoin. Ispratio si ovaj kreator ChatGPT-a, je kreirao WorldCoin, gde se za registraciju tog prvog globalnog digitalnog ID-a, gde za tu registraciju moraš da staneš ispred sfere koje je ovakvog oblika, da ti očita zenicu. Da. Kao na aerodrimu što je bilo, što imaš. I vidim da neke afričke zemlje su to zabranile, Kenija, na primjer, je to zabranila, ali ljudi se lože. Opet deo globalne populacije, ne veliki se lože, i onda kako, to predstavljaju kao da se svi primili. A među omladino pravi da je to u trendu. Trend nas ubija, to je ono, brate. I onda kao u trendu, znaš, vidi on ima telefon, vidi on ima iPhone, iPhone. Znaš kako to je radila, dobro odradila ovaj Naomi Klein, ovo što je, ono što se kaže, ovaj antiglobalistička biblija na no logo, znaš, to je ona 4-2-1, znaš, ona je to odradila super, ovaj studiju. Četiri babe i dede, jel? Dva roditelja i jedno dete, znaš. I sad ovi četvoro, u stvari ovi šestoro rade za ovo jedno, znaš. Sad zamisli koji kapital ti sa ovim tehnološkim napretkom i sve moraš da daš sve za to, tom jednom, a ovo jedno ode ovom stramputicom i sad kaže ja moram da idem to da očitam oko ili ti dalje na šta se sve upecaju. A peca se nažalost naša omladina i više nego što bi trebalo. Da, pa dobro, lože se. Dobro, znaš kako naša omladina je onako, ne može to genetski, to ne može da se prihvatite neke stvari. Prihvataju naravno ljudi koji su onako, koji već nemaju taj neki osjećaj. Naprimjer, kada je reč o razvoju te tehnologije, zajedno sa tim ide i razvoj cenzure i razvoj tih, da kažemo, sve veće kontrole, tako da je sve prisutno preko uvođenje, otvaranje prodavnicama bez kasira, bez i samouslužne kase, na dlan, sve ti je olakšano. Lenji ljudi su, da kažemo, podobni za prihvatanje tih stvari. Lenjim ljudima odgovara da sede kući. Pa zato su i napravili gradove, zato te i 15-minutne gradove. 15-minutni grada si ti tu, ne treba nigde da ideš, sve će ti biti na dohvat ruke. U suštini doćemo kao one pesmi Lazy, znaš, ako si... Da. E, upravo je to. Bukvalno je to najava. To je to. Ti ćeš tu da ležiš i to je to, ajsti, to je ovo, ono, i nećeš biti, bit ćeš nećeš posjedovati ništa, ali bit ćeš srećan. E, to je ono što je gore. E, ali tu je u suštini jedini odbrambeni položaj, jedini način je zdrava porodica. Zato je napad na zdravu porodicu. Jer porodica kao osnovna ćelija bilo kog društva je ona koja može da se odbrani protiv tih stvari. Ti kao roditelj možeš da zaštitiš svoje dete ako ćeš ga usmeriti u jednu normalnu i zdravu priču, umerenost. Da li to bilo tehnološki, treba da napredujemo. A i tu nema tu nikakvih problema, mislim, da li ćeš sutra uzeti bolju kameru, da li ćeš nabaviti bolje ovo, kako se zove, ozvučenje, jel? To je najnormalnija stvar i treba da je tehnološki napredujemo. Niko nije protiv toga, znaš, nas obično pokušavaju da okarakterišu kao
zadrte desničare, fašiste, zatupljene ili ti bilo, pa ko je protiv napretka nekoga bio, da to tehnološki, ali svakako u jednoj sinergiji sa napretkom i duhovnim. E onda može da se napravi taj balans, to je taj yin i yang, kako god ga nazvali, jer ti moraš da u današnje vrijeme da napraviš. A se sjećaš da smo pričali ti ja u Domad, još i sa drugim gostima sam pričao kako će novinari i javne ličnosti prve biti zbrisani od strane veštačke inteligencije, to je zamenjeni. Evo vidimo u Hollywoodu protestuje, Netflix protestuje. Da, jesi, ide. Ti kape, oni sada izlaze na ulicu, idu tamo i protestuju zato što znaju da će da nestanu. To video sam. Kao i voditelji, kao i novinari. Voditelji, novinari i ono, kad će doći kraj svega kada budu sklonili kamionđi. Da. E, kad dođe, onda znači da je to već ono, uzeo đavo pod svoje. A ide se na to i sa zamisli, samo kod nas, brate mili, ta špedicija, kako radi i koliko ljudi vozi kamion ili ti, kako se snalazi na taj način. Da ne idemo od onog u Kini, već normalno konobar, najnormalnija stvar. Što misliš, koje će biti prve žrtve tog tehnološkog razvoja? Ugostiteljstvo, mislim, onako, po pitanju je to mi onakako najprilagodljivije, znaš. Ugostitelj uvek prvi je. Pa da, znaš kako ono, gladan čovjek ne bira ko će mu dati hranu. I onda kad si ti gladan, brate, uzeo bi, što se kaže, da mi se neko pogrešno razume, uzeo bi od Romkinje parče leba upravi, znaš. Ono. A ne gledaš od koga, mislim, nemam ništa protiv Roma, mislim, ali ne znam kako drugačije da se izradi. Ali stvarno gladan čovjek ne bira to i zato se ide jedna glada. Ti dođeš toliko prinuđen da budeš gladan, da dođeš u situaciju, a radili su ne samo eksperimente po pitanju toga. Sjećaš se onoga filma kad stradala ona reprezentacija, pa kad su počeli gladovali, pa su počeli da jedu ove što su poginuli. Da, oni urugvajska reprezentacija. Tako nešto, da, sad mi palo na pamet. Da. E, pazi, a čovjek je takav. To je po istinitom događaju. To je po istinitom događaju, da. To je radi, znači da opet taj overtonov prozor, da ono što nam ne može da padne na pamet, kad prođe kroz tih 8 stepenika, da prvo bude tabu tema, od tabu teme i nečeg čega se zgrozima, kad bi to nekao rekao. Znaš, onda ti dođeš do jednog situacije, to opet kažem, trend i ovo sve, da dođeš do jedne situacije da to bude ozakonjeno i čak ono finale, ne da je ozakonjeno, nego ako imaš nešto protiv toga, možeš krivično da odgovaraš. Ja sam kažem, nemoj da jedeš čoveka, brate, pojede ga, kao, ne, sad, ajde, narobio, brate. A i to nam je dato, sad zamisli druga stvar, ovo što sad guraju polako kroz ovu gej agendu, a to je pedofilija. Koliko je drastično pada ta stopa dole. Da smo došli do toga, da je ono tabu tema, ovo što i pričati o deci koja nestaju i tako dalje. I gde to sve završava i sećaš se, bilo je aktuelno pre godinu dve dana i adrenohrom i sve one priče koje su pričale, to nije teorija zavere, to je nažalost jedna surova realnost. Evo je si onaj film, je učestvovao i finansijski Mel Gibson, onaj Tišina, jel? Ne, Zvuk slobode. Zvuk slobode, izvini, da. Nema, to je realno, samo što mi nemamo izgleda stomake, znaš, ono, kao odrasli ljudi. Ja razumem kad sam bio dete, pa kad je nešto ružno na TV-u, pa kad ti majka skloni glavu, znaš, ovo nije za tebe, nemoj gledati. Ali da odrasli ljudi nemamo hrabrosti da pljunemo istini u oči, ajde tako da kažem, da pogledamo šta se dešava oko nas. Srbija je jedna bašta, Bože me oprosti, trgovine deco. I to uopšte nije zeza. Koliko je dece odavde završilo, ne samo da se to udomi. Pogotovo za vreme rata, kao u Ukrajini sada. Eno, Ukrajina sad cveta po pitanju toga. Ali pazi, šta njima odgovara? Svima njima odgovara slovenska krv. Tako i kad se dotaknemo tog prokletog, neću reći ni proklete vojne intervencije, niti incidenta, nego to je prokleti rat koji se tamo dešava, gde strada jedna krv strada. Bez obzira da li mi imamo simpatije prema ovima ili ovi drugi imaju prema onima ili ti bilo ko. Nemam simpatije u suštini kako vreme ide i na početku nemam simpatije kao čovjek, kao hrišćanin, bilo gdje se krv proliva. Znaš ono, jer ta krv vapije. Znaš ono, opet moram kroz Sveto pismo kada dođe pa ubije brata, znaš pa kaže, pa deti brat kaže, nemam pojma. Kaže Bog, pa kaže, krv njegova vapije, brate mili zemlje. To mi ne možemo, kad budemo gledali malo i duhovnim očima, znaš, mi imamo ove telesne oči, imamo te slepe oči. Ja ne znam da li je nekad neko objasnio zašto se ovo zovu slepe oči.
a svi ćemo reći da je to slepe oči. Znači da je to imalo nekad sigurno svoju funkciju kroz istoriju, kroz to pra čoveka, da je mogao tim očima slepim da vidi neki nevidljivi svet. Ja čvrsto verujem u to. Možeš da ga sad ne možemo vidjeti, ali ga, ako hoćemo, možemo osjetiti. A možemo da osjetimo, znaš ono kada dođeš neko zlo mesto, pa kad osjetiš jezu i neku tenziju, razumeš? Ili babe kažu, nagazio si nešto. Kao što ima pozitivnih mjesta, ima i negativnih. E, upravo to se i danas dešava. Nas je najveći udar, ne samo ovdje u Afrika, neću dire mjesta, zanima i Sloveni, na slovensku krv. Da, ali mi to ne možemo, što ti kažeš, mi to ne možemo da čak i mi koji se bavimo nekako ovakvim temama i mi imamo nekada blokadu da to ugledamo. Evo, izbacili smo jedan dobar tekst, 14 istina koje elita ne želi da znamo. Znači, to su istine koje se opovrgavaju, kao što, na primjer, istina da Bog postoji i da je Bog zajedno sa majkom prirodom, kako god da neko zove tog Boga, stvorio sve što nam je potrebno na ovoj zemlji, da nam ne treba ništa veštačko, da nam ne trebaju, da imamo čak i lekove u prirodi, da možemo da živimo. Onda imamo da postoje i tehnologije i energija na našoj planeti koju možemo da koristimo, da ne moramo da plaćamo ništa i nje ima dovoljno za sve i još više. Onda imamo, kako kažu oni, mi nismo prva napredna civilizacija na planeti Zemlji, niti u našem sunčevom sistemu, iako se forsira da bi se pumpala sujeta današnjih ljudi. Meni, ja uvek kažem, meni je sebično da pomislim da smo mi jedini. Pa znaš kako vidi, ajde... Sad, u verskom nekom smislu će to neko pokušati da opovrgne, ali meni je... Pa ne može ni u verskom našem. Ako je neko stvorio univerzum, to je Bog. Ne, pa pazi, Bog stvara. Mislim, može neko bi rekao sad pravoslavac neki... Ali znaš šta, mi nismo ni upućeni u pravoslavlje, brate, što je najgore, mi kao Srbi. Mislim, non stop volim da pomene bilo gdje da sam, da kad bi se pravila neka anketa, 90 i više posto Srba nije pročitalo Sveto pismo. A u Svetom pismu se može naći da neka pitanja kada govorimo o ljudima. Znaš da Kain i Avelja, malo pre sam ih pomenuo, razumeš? I sad Kain ubije Avelja. I sad kaže, super, Bog neće da ga dira. Ali kaže, učinit ću ni da te drugi ne ubiju, ljudi. Pazi, znači, definitivno je bilo nekih ljudi, razumeš? E sad, taj čin stvaranja i kako je to izgledalo, neko se, znaš šta, to su neke škakljive pitanje koje neće da se bave, niti ajde teolozi, niti crkva, da li ova, da li ona, neće se bave tim nekim pitanjima kako je Bog nastao, kako je, znaš, obično dete te pita najteže pitanje, a dobro, to me ne je pitalo moje dete, pa sam morao da lupam glavu, ali sam došao do zahvaljujući nekim ljudima koji su davno zaboravili, pa sam došao do odgovora kako je Bog rođen, kako je Bog nastao. E onda sam došao do toga, zahvaljujući nekim zapadnim misliocima poput Bemea i poput Swedenborga i tako te ekipe, razumeš, da je Bog, znači da Beme koji je bio obućar, kaže, Bog je rođen iz Ungrunda, iz Svetog Ništavila i rođen je iz slobode. Iz te slobode iz koje je rođen, zato daje slobodu čoveku. Pazi, ono što imamo od početka, to tebi dajem. I sada ne govorimo o ovome što si malo prije pročitao, svakako, jer Bog je stvarao pre svih tih stvari i nebesku vojsku, bio je nebeski rat, to Njegoš dobro opisuje u Luči mikrokozmi. Da je čak Adam učestvovao u tom nebeskom ratu, pa se nešto pokajao, znaš, pa da li je tako došao na zemlju ili ne, ili zbog toga, to sad je već onako jedna mistična sfera. Ali da postoje i neki svetovi, svakako inteligentni, koje mi ne vidimo. E to su taj anđelski, arhanđelski, herojimski, serafimski, prestolski svet i to sve. Ali oni su svi inteligentna bića. Duhovno inteligentna bića, da li su oni u ovoj formi ili ne, ali opet ćemo doći do tog jaza između nas i dok naših slepih očiju, da mi to smo izgubili sposobnost da vidimo. Evo kaže, peta istina, kaže, establishment na vlasti je, kaže, satanistički kult čistog zla. Navodi se, kaže, oni žrtvuju decu, svoju moć održavaju brutalnom propagandom, cenzurom i štampanjem bezvrednih papira, čak se i podmlađuju, znamo sa čime i na koji način. Ritualno žrtvovanje dece i već kako to ide. Pa da, pa svako ko je gledao Hostel. Jesi gledao Hostel? Nisam. Ti nisi gledao ni Kuma. Pa. Ti, brate, gledaš samo ono dokumentarce nacionalne geografije.
Mislim, stvarno. Pa tako se odmah. Možda, nisi Srbin ako nisi gledao Kuma. Znači, nisam ti si, brate, tamo Moldavija je. Smejali smo se pre neki dan kad sam priznao, rekao, nisam gledao Kuma. Rekao. Daj, bre, nisi gledao, čovjek nije gledao Kuma. Je. Nek se javi u četu ko nije gledao Kuma, ima nagradu. Vaj krem iz majzerskog šopa po najjeftinijim, ono, jeftinoj ceni. Gledao sam sad nešto oblaš. Gledaj, bre, ali gledaj, ti kreni od trećeg dijela, tamo je Vatikan. E? Od trećeg dijela kreniš, tamo je Vatikan. To je povezano usko Vatikan i mafija. Ali, kad pogledaš Hostel film ili tako neki horore gde se bogataši, gde je prikazano ekranizovano kako se bogataši koji su se iživljavali i više ne znaju šta da radi, iživljavaju tako što love ljude. I to je nemoguće da ne postoji. No, definitivno to je ne. Čistom logikom vođeni svim tim silnim pogledom na svo to silno zlo, nije moguće da ne postoji. Pa vidi, pa to... Gledaj, na primjer, ova rođena sestra ovoga Abramovića. Pa satanista par excellence. Marina. On ima 100, koliko ima, 80 godina. Pa, izgleda kod devojčica. Razumiš, sad ti meni objasni. Neka mi neko objasni. Mislim, može i onda objasniti. Pa mislim, paziš, da, mislim, to je uvek i postalo. Setimo se kaveza gdje su bila deca u Belgiji iz Afrike. Setimo se Australije. Znaš da je u Australiji bilo, kad su ovi otišli kolonizatori, lov na aboriđine. Da. Realnost, to je taj svet. Samo što je taj svet sada se osilio. Taj svet je zahvaljujući tim kolonijama pun keša. To je taj keš koji oni štampaju, oni ga imaju, a mi taj keš uzimamo kroz kredit. Zapali tu cigaru, udahni dim agende. Udahni, što bi rekli, udahni, brate, satanu mi budi naš, rekao ovaj moj Aleksandar Anđelković, ljubite, brate. Treba da gledaš Aleksandra Anđelkovića. E, gledao sam ovaj. E, on je car, on je toliki pozitivac da je to strašno. I on će doći, Bog da zdravlja. Sve super, sve super, i na kraju zapalimo cigaru. Da. Kaže, šesta tačka, kaže, globalisti pomno proučavaju ljudsku rasu i vode kontrolne programe koje utiču na neurologiju mozga da bi postigli poslušnost. Kaže, to je globalni hak čovečanstva. Jedna od metoda koje se koristi se zove društvena usklađenost i oslanja se na to da velike grupe ljudi poveruju u nečuvene laži. To dovodi do toga da se mnogi ljudi slažu sa gomilom radije nego da ispoljavaju sopstvenu racionalnu razboritost. Naprimjer, ceo transkult se gura korišćenjem tehnike društvene usaglašenosti zbog koje ljudi čine nevjerovatne stvari vodeći se onim poznacima navoda svi to rade. Pa moram i ja. Pa to je taj trend. Kaže da je primećeno opasna promjena razmišljanja, čak i pogleda kod ljudi nakon vakcinacije. Sećaš onih redova kada stoje ovako? Kao sa ciljem, nekim velikim ciljem, nešto nešto strah je najjače oružje manipulacije. Strah, neizvesnost. I sada normalno imaš jednu medicinsku agendu i dođe, ti si u anksioznosti. Uh-huh. Čim si ušao u anksioznost, ti si ušao u vrata pakla. I odmah te kljukaju hemiju. A svaka ta hemija izaziva ogromnu zavisnost i polako ti kao ličnost nestaješ. I sve polako toneš i toneš. To ti je u suštini jedan novi vid narkomanije i kontrole ljudi. Evo kaže Darko Sekutkovski, kaže sve to znamo. Što volim te ljudi koji pričaju u množini. Znaš, on sad sedi, Darko, na gajbi i sedi njih 30 kod njega i sad oni sve to znaju. Kad pričaju o množini, eto, to je te, na primjer, to je najveća psihološka greška kod ljudi koji žele da se osjećaju bitnim i onda se pozivaju na množinu. Pa mi kažu, to znamo. Mi to znamo ili mi to ne prihvatamo, a on prosto sedi sam i prati podcast. Pita on, nije bitno, ali samo da objasnim ljudima, ako možete, ne govorite to. Nije, znaš ono, ako ne znam s kim ste u grupi trenutno, ali sigurno niste u većoj grupi od dvoje, troje. Kaže, kako se tome suprotstaviti? Sad možda imam prvi put ovde, možda prvi put gleda emisiju, ali ja znam da sam ja dao odgovor milion puta. Daću ga i sada, ali daj ga i ti. Kako se suprotstaviti tome? Kako se suprotstaviti, da kažemo, evo ovo što smo sada naveli u prvom delu emisije? Kao prvo, evo, krenuli smo lepo sa tim. Da. Ne, strah. Strah, neizvesnost. I ne smeš da se pokloniš. Jer kome se pokloniš, tako ćeš i završiti. Ako poveriš u laž, ako laž govori, svoje govori, jer je laža i otac laže i krvnih ljudskih od početka, kako se već tamo kaže, jednostavno povratku sebi. Ti se čovjek ako hoće da bilo šta uradimo, kolektivno. Znaš kako kod nas imamo dva problema.
Problem je što nekad hoćemo kroz kolektiv da promenimo stanje stvari. Kroz kolektiv se ne menja, menja se kroz individu. Ti moraš sebe da obožiš, ti moraš sebe da prosvetliš. Što si ti malo pre rekao, hoćeš li ti preskakati preko reke, hoćeš li klanjati, hoćeš li ići u crku, ne zanima me na koji način, braće, nađi sebi elat kako ćeš da se oslobodiš straha. A kako ćeš to? Pitaj, ne to mi znamo, pitaj sebe šta ti znaš u jednini. Jer svako korišćenje množine dovodi nas da smo u jednoj dozi već šizofreniji. Nema mi. Ako govorim, govori ja. Ne to egocentrično ja, nego moraš za sebe da se izboriš. Ako sebe prosvetiš, ako ti odradiš to na sebi, a istina je jedna, kasnije ćemo u duhu biti pa ćemo se lako prepoznavati na ulici i usmjeravat će nas ta energija koja je u nama jedne na druge. Znaš što, ne postoji razlika između provaksera koji čeka da ga spasi kolektiv i antivaksera koji čeka da ga spasi da kolektiv. Ne postoji razlika između ovce koja je sa jedne strane i hoće da bude u krdu i ono ko hoće da bude u krdu. I on je ovca. Pa to. Znači, kako kaže brat Andrew Tate, sine, stisni zube, potrudi se, radi na sebi, radi na svojoj slobodi. Ne moraš ti da budeš sebičan, što ti kažeš, egocentričan ili nešto kao ja. Ne, to ja. Sve potrudi se. Ja. To malo ja. Kako da se oslobodim? Pa hoćeš neko da te nuna, čekaj, ti očekuješ da neko dođe i da te stavi, da te nosi i da te spašava. Postoji stvarno neko ko očekuje to na ovoj strane, planeti. A sa druge strane, radi se ono, još ako imaš, ako nemaš porodicu, kao prvo, odmah si u banani. Množi se, brate mili, prva zapovest, idite i množite se i napunite zemlju. Nađi prvo ženu. Ma možemo da pričamo i sa te biblijske strane, ali sa nekako kapitalističke strane. Bilo, i, pa tu je stvori nešto, tu je kapitalističke. Nauči nešto, napravi nešto. Idi, radi, brate, radi napravi. Nešto, napravi nešto, napravi neki biznis, napravi nešto. Igraj njihovu igru. Pa njihove alate sajkulama koristimo. Ne možeš ti drugačije. Razumeš, kako radi bi sad mi čuli ovo da nismo na globalističkom YouTube-u? Pa normalno, brate, koristiš njihovo, drugo i nemamo, brate mi. Nosimo razumeš, sutra kad budu pamet, ovo ukinuli, idemo na Rumble, brate, razumeš, idemo na neku drugu, na neku drugu pravi backup platformu. Svi mi pravimo backup, ja imam svoj backup. Druže, imam komad, brate mili, majka mi živi na selu, imam nešto malo šljiva, uvek mogu da zapatim, a naučio sam koje svinče ili ti bilo šta i držati ga, što, ako treba i u tajnosti. A što se tiče hrane, što se tiče... Evo kaže Željka Jokanović, Okanović, ona je tu deo community, pozdrav Željka, ona je rekla, dala prosto odgovor, nepristajanje. Pa upravo to, neću da padnem po strah, pod kontrolu. A budu li hteli da pređu na rigoroznije mere, da nas likvidiraju, pa druže, pa šta fali? Brate, pa ajde, ja uvijek gledam kroz hrišćanstvo. Da nisu stradali ljudi za hrišćanstvo u ta prva, famozna prva tri veka, pa ne bi ga ni bilo. To je izrađeno na mučenicima. Ovo je danas novi atak na slobodu. Ne moramo se zvati hrišćani, ali novi atak na slobodu. A sloboda, to je ono drugo što sam htio reći. Sloboda se ne osniva, ova materijalna sloboda. Ti moraš prvo duhovnu slobodu da središ. Sve jednog trenutka dok možeš da ideš uspravno glavom, dok si svestan svojih pogrešaka i dok si sve što si ružno uradio u životu prestao nešto da radiš i ti oslobođen, tebi ne može, ne utiče ni 5G mreža, ne može uticati ništa, jer ti se tada duh je jači od bilo čega. Ja čak verujem da i otrova da uzmeš možeš da se izlečiš. Znaš, zmija otrovnica ne utiče na svakoga, na ono ko se bori, ko ima, znaš, kao placebo efekat. Ti ako veruješ u nešto, pa mi nismo ni svesni koji alat imamo u sebi. Halo, pa mi smo, stari čovjek je pre mogao da pomera stvari, ljudi. Mogao je da komunicira sa čovjekom, pa ko je mogao da prenese priču o potopu, razumeš? Ko je mogao da prenese identične priče Majama, ovima tamo u Indiji ili lupam ovima našim na Balkanu? Pazi, identične su priče. Da li to bio potop, da li to bio bilo koja druga priča. Razumeš, tad nije bilo interneta. Postoji jedan Wi-Fi, sigurno, ja u to verujem. Taj prirodni, po kom su i ovi napravili ovaj bežični prenos podataka. A to je duh. Tome su znali. Ima jedan fin, Hamaš, ja njega volim, Mađar, jedan čestiti, bavio se sa svim stvarama, poznavač, veliki poznavač Veda i Rigveda. Kaže, u Indiji je izašla ova, pošto sunce tamo je prvo svane, izašla, krenula da nabere voća, uzela je i napravila korpu. Uveče,
sljedeće jutro, jel, u Americi, već je, kaže ona, u Južnoj Americi izašla, već je imala ideju kako nešto da napravi. E, to je ono što smo mi davno izgubili, tu komunikaciju među ljudima. To su naši stari čak znali. Znaš, pogledate u oči, zna kakav si čovjek. Znaš, ima urotljive oči, ima ovakve, ima onakve. E, to je borba, brate. Da ne padnemo pod njihovo... Pogledaš Dodika u oči, ne možemo nabatiš kod da gleda. Kaže, sljedeća istina koju elita sakriva ili usporava ili ne želi da znamo, kaže, to smo i pričali, nedostatak resursa je namjeran i osmišljen, hrana, energija, lekovi, da vas drži u ropstvu i da budete u stalnom stanju straha. 9. Mediji neprestano guraju mržnju i razdor, jer to je emocija najniže vibracije koja obara duhovnost, inteligenciju, energiju, time i dostignuće i potencijal čovjeka. Podela. Da. E pa, eto, možemo... A konstantno smo pod podelom. Super, i Dar je rekao, usmerimo malo i na to. Da, a šta je problem? Nemoj da se deliš. Ajmo da sabiramo. E to je ono, nas, znaš kako, nas godinama unazad dele. Delili su nas, ovaj volio da sluša Beatles, ovaj volio Rolling Stones. Razumeš? Ovaj volio Crne Biserova, Maru i Derenske Lole. Ovo je volio Miroslava Ilića, ovo je volio nemam pojma koga, ovo je navija za Partizan, ovo je navija za Zvezdu, ovo je vakser, ovo je antivakser, ovo je globusar, ovo je ravnozemljaš. To je globalistička, nemoj da padnemo pod metačinu. I ona glavna koja je dovela do krvi na ovim prostorima, ova je Hrvat, Srbin, ovaj četnik, Srbin, Partizan, Ustaša i to sve. Ja se zgrozim, vidi, Srbin sam, ja se zgrozim danas kad kaže neko ja sam četnik. Čekaj, brate Mir, kako ste pretekli? Moji su četnici bili svi. Moji su praktično do 48 svi su mi pobijeni. Razumeš? Ne znam kako smo pretekli, razumeš? Ćale bio mali i to je nebitno, to je jedna sasvim drugačija priča. Ali, brate Mir, nikad se nisam busao da, ja sam četnik. Znaš ko se busa u Srbiji, brate? Upravo one komunističke, udbaške priče. Ko se najviše busao u grudi da je Srbin, Srbin? Vuk Drašković. Šešelj ti se ulupao u grudi u Srbiji. Čekaj, brate, ja sad tebe da ubeđujem. Znaš, Mario, znaš, ja sam ćela, brate, mi nimam bradu. Znaš, ono, čekaj, brate, mi šta želim. To mi je najnormalnija stvar, brate, takav sam, kakav sam, to sam što sam. Nema šta da se ubeđujem. E to, kad budemo prekinuli da se delimo, e onda ćemo biti na video prvo Srbijans, drugo Srbijans, treće Srbijanci. E sad ćemo, zahvaljujući ovim izborima, izgledamo ti četvora Srbijanci. E, to sam nešto vidio, da. Sad će biti četiri kolone, bro. Druže moj, sami fali još ova peta kolona. Ona nikad nije izgleda ni nestajala svojih prostora. Tačno, moramo da opet budemo u pet kolona da imamo. Strašno. A to je u suštini agenda da nas totalno slude. Ljudi, samo je, ima dve podele. Koje mogu da poštijem. Jesi li za istinu ili si za laž? Jesi li za svetlost ili si za tamu? I nema više ništa. Jedna drugu tera. Doći ćemo do toga, vratit ćemo se na nas, na region i na Srbiju. Kaže, 10. Hrana je namjerno zatruvana da bi mozak bio u stanju konfuzije i mentalne bolesti. To je 10. istina. 11. kaže, što je više ugljen dioksida CO2, u atmosferi više hrane se stvara besplatno širom sveta. To znamo, to smo i zaključili. Kaže, dalje, svetski monetarni sistem je namešten tako da se vaš novac uvek krade od vas i da nikada ne možete napredovati. Što je jasno, što vidimo kroz ceo sistem. A vidiš, kroz aplikaciju, jedna obična banka, što smo prinuđeni svi, ja radim u fabrici i tako dobijam platu. Jel? Ali, kako dobijam platu, te ode 200 dinara za banku, te 300, te za zadržavanje računa, te za ovo, te za ono, te za ono, razumeš? To je u suštini problem centralne banke. Nema, tako kaže neko, Srbija ima banku, Srbija nema banku. Jedna je banka, njihova banka, Rothschildova banka, oni su vlasnici tih banaka. E, samo sad što su došli na ideju, a možemo o tome, o digitalnom novcu, upravo zbog toga. Znaš, oni hoće da ukinu ove sve ostale banke. Jer su ove banke koje su bile ekspoziture ovdje kod nas, u stvari su im bile trošak. E sada kad se bude uveo ovaj novi sistem, ta jedna centralna banka, nećeš više imati čovjeka između centralne banke i nas. Zato im treba i identitet, zato im treba i kamera, zato im treba bukvalno ono sve što možemo da posjeduje, bi nam znali gdje ćemo šta svaki dinar da potrošimo. A jedino je tu problem i treba
i zato će to uraditi, mislim ne treba uraditi, a to je uvođenje digitalne valute, jer onda nećeš imati mogućnost za slamaricu ili ti za bilo šta drugo. Ali opet i tu ima rješenje, svakako da onda treba da odradimo ono, kao što smo, vratit ćemo se na one prve tokove istorije, znaš, naturalna razmena. Znaš, ja tebi, brate, mili džak krompira, ti mili džak brašna i to ti je to. Kaže, kako se, pa tako ćemo, družu, mi, znaš kako, ja problem neću imati. To sam, brate, mi odrastao u jednoj domaćinskoj porodici, razumeš? Išao sam kod babe i dede, u Bosnu. Čuvao sam ovce kao klinac, znao sam to, znam da na njivi sam praktično odrastao, znam da kopam. Meni nije problem. Problem je krug, ajde, neću da nešto ružno kažem, da li krug, problem je zgrada. Onaj čovjek koji ne zna dva jajeta da ispeče. Kako, ako nema šta, ajmo da treba organizovati te vrste škole u prirodi, da dete zna da iz zemlje izvuče ono što treba da izvuče. Znam, ali kad ti oni oduzmu zemlju, kad ti oni oduzmu vodu, kad ti oni zatruju vodu i zemlju, tebi zemlje i voda neće ništa vrediti. Idu u šumu, brate, jedi gljive, brate. Mislim, u čemu je problem? Ima jedno Sremija pun Sremuša. Ne može luka, pa ne može on Sremuš da... Najjači antibiotik. Pa pazi, Žalfija, tako je. Žalfija, Sremuš, vidi, nema se. Da, da. Poznajem puno ljudi, imam, skoro sam bio kod čoveka, kod Loznice. On se, živi čovjek bez struje, razumeš? Išao sam nešto da vam pokažem tamjan kako da pravi, će pravi tamjan. Ali sam se oduševio koliko čovjek ima vrsta vinove loze. Autoktonih vrsta, jabuka, krušaka, duže, fenomenalno živi. Sokove pravi... Skoro ljudi kaže, živi? Sam. E pa to je. Ali pazi, opet je, ali otvoren. To je problematika. Znaš kada, znaš što je dobro? Ima takvih pojedinaca koji su, izgleda, su izabrali možda čak i bolji način, ali svaka njima čast. Eto, to je ono duh kad te čovjek navede kod nekog pa ga tamo nađeš pa se prepoznamo kao da znamo ceo život. Kaže, brate, kako treba, evo dođi. Razumeš? I šta je dobra stvar? Dobra stvar su manastiri, brate. Bez obzira što mi se busali, ja sam pre bio kao klinac malo kivan kad vidim ono, toliki manastiri, toliko su para uložili, tolike kele oni prazni. Brate, najveći backup koji imamo je trenutno će biti manastir. Čekaj, misliš na ove manastire što su lepili da se nose maske? Ma, druže, ili na određene manastire. Pa, i tu postoje podele što najgore. Pa, znaš kako. I tu postoje sveštena lica koje su podržavala COVID-19 agendu, a postoje oni koji su bili protiv. Ma toga. Normalno, šta, ajde, po pitanju toga, to sad malo ide nekim drugim tokom, naš. Ulazi sveža krv, nove vladike ulaze, kad govorimo o tom monaškom redu. Pa su te nove vladike u Kijeli, su marksisti? Pa vidi, iskreno, ono što sam ih ja upoznao, mogu ti reći da sam više nego zadovoljen. I stvarno vidim jedan novi vid sveštenstva u tom nekom svetu. Ima nade. Nisam neki koji hoću, znaš, da ja mogu i da kritikujem, mogu i da pohvalim nešto što je dobro. Ima, svaka kritika mora biti osnovana onako kako i treba i može da se kritikuje da li Srpska pravoslavna crkva. Prva stvar u prvoj osnovnoj jeste da se ja nigde ne osetim čistije i svetije nego kad odem u manastir. To svako od nas osjeća kada ode. Znaš kako? Nema šta, kažem ti, jasno je to što ti pričaš. Danas manastiri žive od poljoprivrede i svojih proizvoda i svog placa, ajde tako da kažem. Znači da održivi su. Samo održivi. Bio sam na Kosovo, ja sam se oduševio i nečesto na Kosovo. Donao sam te, ali nisam ti poneo. A to tako uvek. Ali stvarno, mislim, pazi, drugi svet. Ja sam imao, eto, taj godišnji, ja sam moj godišnji proveo na Kosovu. To, baš sam išao zbog toga i zato i kažem, ja neću da perem telo perem kako hoću, ali dušu treba da kupamo, ali sam najviše tu zahvalan sada ovim, nazovi, ajde, tako ću morati da se izgleda druge Srbijancima, ovim moramo, Dabrici Stojković, jel, i ovima. Prosto sam zahvalan njima kada vidim da napadaju pravoslavlje, Srpsko pravoslavnu crkvu. Jer su na taj način zaštitili je, znaš kako, sad je teško napasti, razumeš? Pazi, jedno je napasti i kritikovati patrijarha, vladiku, nekog sveštenika i to. To ima svoje razumevanje i nemam nikakav problem, kritika je dobra. Ali instituciju kao instituciju napadati, mislim da je to u suštini jedan od načina, brate mili, uništavanja srpske porodice. Jer mi se identifikujemo kroz našu religiju, kakva takva je. Mi bolje nemamo.
Ja bolju i ne znam. Što kaže Dostojevski, ako mi neko pokaže, ako mi da i neku istinu i Hrista sa druge strane, ja ću druže ostati sa Hristom. Hvala vama na ovo, na to što kažete, isti ja ću ostati s ovim. Jer nema, ja mislim da nema boljeg primjera kako treba živjeti i kako treba voditi život ovaj, bez Isusa Hrista. Takav karakter biti, da imati to smirenje i kad ti čine nešto najgore, nezamislivo, ti zadržiš i budeš ono što jesi. A to je u suštini borba protiv svega ovog. Budi to što jesi i koliko ti, šta, koji je tvoj stav vezan za... Smo mi radili emisiju kad je počeo rat u Ukrajini? Ja mislim da ne. Ili je tek bio počeo? Ne, nije bio, ja Aca, da. Aca bio. Koji je to tvoj stav po tom pitanju u smislu toga što se dešava tamo i u smislu onoga što posmatraju ljudi širom sveta pa i, pa i u Srbiji? Vidite, od početka sam imao jedan tisti stav, znaš. Zahvaljujući ovaj, onome što smo svi ispratili, razumeš, tog polugenocida, genocida, kako hoćemo, brate mili, pre ovoga konflikta u Ukrajini, kad su Ukrajinci odradili ono sa onom decom, bombardirali školu, pozorište, ono kad su stradili ono deca i taj atak na, na, na ruski narod tamo je opravdano sa te strane. Ali kad sam vidio da đavo odneo šalu i da će to preći jednu maratonsku bitku, a kroz istoriju smo mogli naučiti da sve te maratonske bitke u suštini završe na jednim, za jednim zelenim stolom gdje izgubi niko drugi nego narod. A ne mogu da razumijem da nije mogao da se nađe drugo rješenje da ne bi upravo stradao jedan te isti narod, bez obzira da li su ovi unijati, da li su ovi pravoslavci ili ti bilo što. Iskreno ti kažem, za mene i Srbija i Rusija nisu baš nešto pravoslavne zemlje. Za mene ne može biti Rusija pravoslavna zemlja dok njena vlada, bez obzira šta ja mislio o Putinu, pozitivno ili ti bilo šta, ali dok vi držite Lenjina u Moskvi i dok ovi naši patriote drže Josipa Broza u kući cveća, ja vama ne mogu da verujem. To je simbol lažnog sveca. Bez obzira, ja Rusiju volim s jedne druge strane. Kroz Dostojevskog lupam i Solovjeva, lupam Sergeja Radonješkog i svu tu ekipu, naročito književnu, to je nekako ovaj moj svet, jel? Naš svet i tu se vrlo dobro snalazi. Ti sad pričaš o posljedicama, ok, u Ukrajince i Ruse, ali šta ćemo sa činjenicom da se inflacija, da mi živimo po činjenicom da nam je jogurt sada 200 i nešto dinara? Pa to je samo izgovor, zato se i napravi jedan ratni konflikt. Pazi sad odjednom, posle COVID histerije, da odjednom ti imaš ratno stanje gdje se više ne pominje ovaj taj COVID. Kako smo ga rešili? Čekaj, vakcinama nismo. Klima ga, ove klimatske promjene ga nisu izgleda ovaj, rešile. Gdje se denuo? Je se vratio u slepog miša? Ja nemam pojma, ja razumeš? Ako se vratio u slepog miša, daj da nađemo slepog miša, opet ponovno da ga neko ne bi, ovaj, što kaže Crnogorci, izjeo. Znaš, s te strane, meni je isto da li to bio istočni globalizam ili ti zapadni globalizam. Jer, moram pomenuti BlackRock. BlackRock, da li to bio BRICS, da li to bio NATO savez, da li to bio bilo koji savez, da li to bio sada Afrički savez koji će se formirati, svuda ima svoj udjel. Svuda je njihov kapital tu. Kao za vrijeme Drugog svjetskog rata što je bilo. Za vrijeme Drugog svjetskog rata isto su Rothschildove banke, proameričke banke, finansirale saveznike, ali su finansirali i Hitlerovu mašineriju. A ko je dobio obnavljanje Nemačke? Isto ta banka. Ona je obnovila Nemačku i ona im je davala, pazi sad ovako, kako je Nemačka brzo, ajde otišli su malo, ali nema veze. Kako je Nemačka brzo stala na noge? Oni su dali nemačkim bankama, svojim bankama, ekspoziturama, dali su kamatnu pomoć. Lupam, dali smo ti milijardu maraka ili ti bilo čega, dolara, i po kamatnoj stopi od 5%, parafraziram, a Nemci su davali drugima, lupam, po 7-8%. Pazi sad kako se to brzo odradi. E, tako sad isto imamo, ali sad imamo jednu korporaciju koja se zove BlackRock. Pazi, BlackRock korporacija koja je nastala 88. godine, pazi, relativno mlada korporacija, ali koja drži sada trenutno četvrtinu kapitala, koja je najviše zaradila zahvaljujući onaj, ako se sjećaš, ove posljednje američke krize.
Svaka kriza koja se dešava je u stvari punjenje džepova globalistima. To smo isto vidjeli sa COVID histerijom, koji je uveličao svoje bogatstvo. Amazon, Elon Musk, je tako? Sve te sitne i velike korporacije su napunile svoje džepove. Dok smo, Pfizer. Pfizer sada će da zarađuje, kaže, od lekova za srce. Pa da. Nakon što su od njihovih vakcina... Mi smo vas razboljeli, mi ćemo i da vas lečimo. Da. I to ti je poenta ovaj, cele te igrarije. E, tako se isto dešava i sa Ukrajinom i sa Rusijom. Evo, u Australiju su ušli sa koliko... 1,3 milijarde dolara BlackRock za borbu protiv klimatskih promjena. Oni imaju kapital... Novi Zeland. Oni imaju 12 trilijona, glupam, samo ovako cash, pazite, to su već trilijoni i to sve. Ti imaš tog Finka koji je vlasnik u suštini, čak ja mislim da stoji neko iza njega, razumeš. Oni su u suštini ušli u Srbiju. Pazi, ne znam ljudi podatak, ali oni su ušli u Srbiju 98. godine. 97. 98. godine su ušli u Srbiju. Pazi sad kad neko kaže, Milošić bio dobar, ovaj bio dobar. Oni su ovdje prisutni kroz IT sektor. Imaju taj, oni su radili tu Aladin aplikaciju i preko Aladin aplikacije funkcionišu i preko te Aladin aplikacije će sve u buduće da se radi. I digitalna valuta i sve. Sve ti je to, to je njihovo. I ceo IT sektor, danas u Srbiji zaposleni za BlackRock imaš 5000 ljudi. Danas. I s tim da su otkupili jedan dobar ili ti mali deo našeg spoljnog duga. I sad ti imaš jednu korporaciju koja je uletela ovdje, koja je uletela u BRICS, koja je uletela u Kinu. A pazi, pominjali smo u priči Kissingera. Kissinger koji je napravio pomor u Vijetnamu, u Indokini, Kambodža. Vidi, satrali su onaj narod. Pazi, u ono vreme, brate, Nixon vlada, brate, tu će biti sada Watergate, ovih kao bune se, hipici, znaš, nećemo rat, oni su mimo tih stvari pobili jedan narod. Ta isti Kissinger sa 100 godina odlazi u Kinu ove godine, a prije toga odlazi kod vlasnika BlackRocka i 4 sata razgovara sa njim. I odlazi u Kinu normalno sa kapitalom. BlackRock koji drži 80... firmi nemačkih, jako i nemačke firme, sa proizvodnja čelika, proizvodnja ovoga, proizvodnja onoga. Sad zamisli, čelik koji oni drže kroz nemačko-ruska oblast i ovo to sve, se koristi za proizvodnju naoružanja. To naoružanje se šalje u Ukrajinu. I pre neko vreme odlazi opet vlasnik Larry Flynn, odlazi kod Zelenskog, potpisuje ugovor. Koji je ugovor? Ugovor o obnovi Ukrajine posle rata. Oni već znaju datum, ja sam siguran da oni znaju datum kad će rat prestati. Kad će prestati? Vidim, mogu da naslutim da neće biti toliko dugo. Pazi, svi su pogrešili ali, u ocenama. Kad će da se znam analitičari vrsni... Čim se pokrene ova kazauka klimatske promjene i ovo to? Čim lednici krenu da se tope? Eto ga odmah. Jer CNN već pričao o potencijalno smeni Zelenskog, šta posle Zelenskog, pazi kada su počeli CNN, Sky News, BBC da o tome. Vidim, ja se plašim da dolazi ovo je rat resursa. Taj deo što su uzeli Rusi, to se zove Zlatni Srp. Imaš nikoga, kadijuma, ovoga, ne vidi, nema svega. To je najbogatiji deo Ukrajine sa rudama. Ne ove žitnice, to žito ih ne zanima. Ovaj deo ih zanima. Pusti sad patriotizam i ovo ono, stari Kijev, Rusija, ovo ono, svaka vama čast. Kijev se sam brani. Kijev neće odbraniti ni Rus, ni Ukrajinac, Kijev brani kijevska larva. To su svetitelji, oni tamo koji su bukvalno umirali u onim pećinama ispod Kijeva. Znaš kako? Imaš pećinicu, u toj pećinici asketa uđe unutra i ostavi komade cigle, samo jedne, i tu se ostavi hrana. I ti onda ovaj što deli hranu, vidi neko nije uzeo hranu, samo pomeri to malo komada leba i to malo vode i zazida sa sajdeke livu. Tako su oni svi se umoštili. Pa kad su došli komunisti, kad su to otvorili, zgrozili se i druže, sve netko ne mošti. Ne razumeš? E, to je ono što stoji iza toga. Kad će doći, doće upravo sada, a već se vid nadzire kraj zahvaljujući ovim klimatskim promjenama, zahvaljujući olujama, jer ovo je nova agenda. Sad im ne treba taj rat, napravili su novo žarište u Africi. To im je super, zato što ima tamo nešto što njima treba, od uranijuma, od bilo kojih resursa, to im sad treba dole.
I opet će taj, mi ćemo opet sada navijamo za braće u Crnce, to braće Crnci, vidi, srpski, ovaj, pa ja nisam puno i pogrešio, srpski narod, taj crni u Africi je osuđen na propast. Jer onaj koji ti daje naoružanje, sutra će ti tražiti nešto. Bez obzira koliko ti zvao to sloboda, on će doći po tvoje resurse. Znači, i onaj oslobodilac će ti je budući tiranin. To ti je tako kroz istoriju. Da li se mi, meni ne treba u Srbiji ni da me oslobađa niti Amerikanac, niti Rus. Srbija treba sama da se oslobodi. Hrvatska treba sama da se oslobodi, razumeš? Bosna treba sama da se oslobodi. Republika Srpska, kako god naziva, Crna Gora, nebitno. Ali ćemo opet doći u stanju, eto, kao i Crna Gora ili bilo ko, da ćeš dobiti jednog globalističkog igrača, a patriota će da mu tapšu. Bojim se da će to doći u Srbiju. Pa dobro, imamo pretendente na to mesto i doći ćemo svakako do njih. Kad se spomenu ono robotizaciju i ono naručiš hranu, stigne ti hrana, robot, ovo, nema pojma šta, ne znam da li si video snimke na Twitteru, Crnci na sred ulicu, ono, skoči na njega, brate, slomi mu vrat i izvuče hranu. Da, mislim, okej, okay, dronovima to ne mogu da rade, ali ovim, ko što ima Yandex po Rusiji, samo pirati iskaču i roka robota i uzima hranu koju nosi. Ali Amerika, moja teza je, ja to bi kažem, rat u Rusiji i Ukrajini, rat Rusije i Ukrajine, može da potraje i trajeće do tog trenutka dok Ukrajina ima finansijere. Normalno. Ukrajina može vrlo brzo lako da izgubi financijere. Znaš šta, puno će se promeni politika u Americi. Upravo sam to htio reći. Idu izbori u Americi i to je onako, može reći, sve su to su tije dve strane istog novčića, ovo ono. Ali to ipak, mogu da kažu oni kojima niko dakle, živ nije dobar. To je to. Tih likova nema puno, a to su oni, niko mi nije dobar, meni niko nije dobar, niko sam, ne valja, i to je to. Znam samo ako izgubi Biden i ova globalistička ta otvorena priča, ja samo znam onog trenutka čim dođe ova druga priča da će se Đurić vratiti u Srbiju. To mi je cilj, znaš. Dođe da pustiti ga vam kod nas. Dođe da budeš budući premijer. Premijer, pa da. Premijer. Sa Čadežom. Da, on je lik nije normalno. On je lik s onim raskopčanim Indjuše, na čemu li je? Pa vidim, da ne lajem. Pa dobro, ja sam stavio sad, evo, ako smo došli do SAD-a i stvarno bitno ono što se tamo dešava i to što namještaju Trumpu, što žele da ga sklone i ovaj Biden koji je stvarno, ono, lik nije normalan, svašta će da se desi tamo. Prošli put, za prošle izbore, krenuo je COVID-19. Krenuo je George Floyd. Tako je. Krenuli su ulični ratovi. Sad meni pada na pamet da možda dođe do, kažem ti, ono, internet lockdowna, koji će, navodno, sprečiti dezinformacije. Vidi, to je svakog jedan, i bit će nešto slično. Morat ćete napraviti neke konflikte, razumeš? Da. Ali će opet, ono, sa tim, vidi, hteli, ne hteli da priznamo, ovaj virus X dolazi. To je ono na šta su, nema da se izbegne. Dakle, što bi ulagali tolike pare da proizvedu vidi vakcinu? Ali, pazi, oni, to je ono kao, i ovo je kao Amerika, druže, Amerika, Biden je to, druže, pa Biden nije niko i ništa, se ni ludak, brate, razumeš? Kontaš koga sutra mogu da sklone zbog sina, zbog njega samog pedofila ili ti bilo zbog te sve strukture. Amerikom vlada, brate, jedna ta duboka država, kako god ti nazval, koji su ozbiljni igrači, razumeš? Zato su i smakli, brate, mili, i svu tu priču u vezi Trumpa, znaš. Da. Dobro je to krenulo, mislim. Htjeli mi to priznati ili ne, ekstra je to zaukalo, ali ne možeš ti protiv jednog dominion sistema da se boriš ili ti bilo šta. Čuti, to je isto teorija zavere, to ne smije da se priča, ali mi imamo u Srbiji, mi imamo u našoj zemlji čoveka, narkomana, s dugom kosom, koji se zove Željko Mitrović, koji maše američkim zastavama kroz centar Beograda, ide on, paradira, ide on, prikazuje, pokazuje sa Oliverom, kako se preziva ovaj Oliver? Mandićem, ide sa ovim Arkanovim tigrom, i vijore se zastave, u njemu belo na nosu,
on doziva, on menja politiku Pinka. On menja, sad više neće biti rusofila. Kakav Tom Cruise rođen 4. jula, brate. A ujedno je kum Aleksandra Vulina, kojim su ti isti Amerikanci uveli sankcije. Sad, da li, ja sam ga stavio na naslovnu, jer smatram da je on žestoka opasnost po mentalno zdravlje ove nacije, on i one njegove bolesne emisije sa onim jutarnjim programima kod one Jovane Jeremić, gdje ti političari iz napredne stranke dozvoljavaju sebi da dođu u studio, da sede za pleksiglas stolom u kojem je parkiran tigar sa roze mašnicom. I sa sve krstom. I sa sve nekim, ono, indijski tip krsta, ono, pakistanski krstovi i to neko ludilo. I on, čovjek, je rekao, neće više biti, kaže, Rusije, nema više Rusije, vreme da se promeni stav, da se promene, ovaj, da se promeni priča na Pinku, dok uporedo, naravno, potencira, kažem, najgore podele, najgore u mržnju na svojoj televiziji, najgore vrste propagande, zavađanja celog regiona, gde učestvuju u tome svesno. Meni sad pitanje je glavno, ko će od ovih analitičara koji su proruski, a gostovali su na Pinku, postati proamerički? I kako ti gledaš na tu transformaciju? To nije prva ni posljednja transformacija Željka Mitrovića. Ti si, imaš iskustva, video si njegovo... Od jula, brate, mi smo i zaboravili, od jula i... Mislim, ja sad neće, pominjem jednog glumca koji isto bio, ajde, ovaj, ja mu to ne zameram, koji je bio sve na plakatima u Beogradu ispred jula i kako je on došao u suštini. Koji glumac? Pa bio je Manda, brate, mi isto. Manda, pokojni, da. Ali nebitno. Mira mu je kupila, znaš koga mu je kupila prvu televiziju? Kupila mu od Berlusconija, brate mi. Znaš, ovaj menjao tehniku, brate, i tako je dobio ovaj televiziju svoju. Od jednoga, jel, opet muzikanta, jer, znaš, da. Tako, imam jako velike probleme, što ono što je u staroj Grčkoj smatrano za ljude niže vrste, razumeš, da se tako izrazim, znaš, glumci i zabavljači, znaš, ono. A ne ovi što su pisali tragedije i one lepe, lepa štiva koje smo čitali, razumeš, nego upravo taj svoji ljudi. Možda smo zaboravili pre... Pa ima jedno godinu dana kada je Evropska unija zabrinula koliko je veliki ruski uticaj u Srbiji, koliko je popularnost Rusije i koliko je srpski narod u suštini na strani bratske Rusije, bez obzira i mi to shvatamo kao nešto bolje od ovoga drugog što se dešava, naravno ako uvacimo sa stvarno globalnu politiku, NATO baze, kontrola Evrope, to je narativ zapadni. Finska ulazi u NATO i sve to, znaš, ono, ne zbog toga što su pa kao supražnene, ali su imali jedan dogovor pre toga, da li to bio Minhenski sporazum ili bilo koji se desio i to sve. E sada, tad kreće agenda. Samo što je tada Vučić, sve ono što kaže na medijima, to će odraditi, to je on svoje zadatke nekrije koje dobije iz američke ambasade. On će njih da najavi. Trebalo mu, ja vidiš koliko vremena, da bi podigao svu svoju mašineriju. Pre toga je napravio ovu lažnu Informer televiziju, pa sad imaš, polako se to zaukava da bi došlo na ono što ću ti sad reći. Osje Vučićević podcast da pogleda, ali mu ne ide. Ne ide nikako. Ne ide. E sada, šta je sad tu poenta? Mora da se odradi stvar da bi se vratilo poverenje u Europsku uniju i u NATO. To je jedan kroz jedan. Oni nemaju koga bolje. Koga on može da izvuče? Može da izvuče Mitrovića, može da izvuče ovoga Sarapu, jer razumeš i onog, kako se zove, Čupavog, zaboravio se kako se zove. Anđus. Anđusa, brate. Raša. To je ta ekipa koju on posjeduje. On nema ovaj... A Bokan? Pazi, Bokan je druga priča, to je taj lažni patriotizam. Znaš, dođe... A Marić? Šta će? Da li misliš da može, da će Peconi da promijeni priču? Kako neće misliti? Da će da i on ode na američku stranu? Ne, ne, vidi. Neće, ne, ne, uvijek će ostaviti taj luft. Aha. Lažni privid demokratije. I to čisto da bi malo zamajavali Ruse ili ti bilo što. Nisu Rusi naivni, ti bilo što vrlo dobro znaju šta se dešava. I kao kada vidiš samo te proruske emisije na Happy-u, to da se stomak okrene. Ali Mitrović je tu jako bitan, ne razumeš? A Mitrović kao stvarno jedan čovjek sa ogromnim polugama moći zahvaljujući svojim medijima. On je, to ti je zabava za mase, jel?
Par puta sam i rekao već, kao što imaš N1 koji laže ljude koji misle da su pametni, imaš i ovu drugu stranu medija koji laže glupe ljude, naivne ljude. Mislim. I opet će biti zadruga, evo, za mjesec dana. Normalno će biti. Zato oni daju pandan. Pa sad nisu ljudi šetali? Koji šetali? Koji ljudi? Pa šetali bre ljudi, čoveče, protestovali bre. Blokirali bre, bilo 100, 200, 300, koliko bilo? Bilo bre, sto i nešto hiljade ljudi. Ne može, znaš kako sad Marinika otišla na more, kaže da je bilo na 30, 40 hiljada ljudi, došla bi ona, kaže, na protesta, kaže, pao broj, kaže, ne mogu ti ja sad da se vratim to. Ne isplati mi se. Mislim, protesti u Srbiji su zaista smiješni. Dobro, ali opet izgleda da se cela ova priča vezana za tu proameričku ideju. Pa i oni su proameričku. Dešava posle, naravno, dešava posle, to je, pa upravo posle prijema u ambasadi, kada su svi bili, a naravno, skoro učenje, svi bili, ja kažemo, 95% nikad, političara kako, je tamo bilo. Nikad nemoj da ideš u američku ambasadu odvojeno od predsjednika stranke, znaš. To se desilo, eto vidiš u Jeremiću, brate, otišli su posebno, oni Miki Aleksić i odmah imaš dve stranke. Da, dobro, to su ti kupus političari, možemo dobro, i o njima ali, da pričamo, nebitno, ali, možemo i o njima da pričamo, ali... ako hoćeš pare, njima, moraš gurati američku agendu. Pa čekaj, sad... kako Amerikancima odgovara da kako američkoj agendi odgovara da Mitrović preko svoje televizije seje nacionalnu, međunacionalnu mržnju u regionu, sa Hrvatima, sa muslimanima? Oni funkcioniš, pa baze kriminal. Na koji način? Kako to Amerikanci, to mi ne ide u glavu, kako ta jedna Amerika, onda njima odgovara sukob. Ne, vidi, Balkan je uvek ugašena vatra, ali ima žeravice. I to se mora da se prođara. S jedne strane ćeš lažnog Tom Cruise, rođen 4. jula, da ga pustiš, da vozi se automobilima starim, oldtimerom, da ga vozi kaš tu, inače da je nepokretno, on bi šibo bio Željko Mitrović kao Tom Cruise, znaš on rođen 4. jula i to. Tako bi on furao, brate, znaš, sa američkom zastavom, ono iza njega masa ljudi, ali nema masu, znaš ono, pa ne može. I to sve. Ali proamerički stav i da se loži vatra netrpeljivosti između Hrvata i Srba. Vidio si u Prijedoru šta se dešavao, Dodik ti izlazi, drži jake govore, nacionalističke, ovaj drži nacionalističke govore, Plenković ovamo sa druge strane, veličaju se Oluje, ovi rade kontra priču, snimamo film o Oluje, razumeš? Pazi, neko očigledno hoće da ostane mržnja među narodom. To je upravo ona podela. Ali se mi i dalje izgleda pecama. Ne treba zaboraviti. Treba na jedan način oprostiti nešto možemo, nešto ne možemo. Nismo mi genocidan narod. Nego pojmite što je Srbin zaboravio svoje mesto po sunce. Znaš, nisu Srbi kao što su bili. Stari, pa uzmi vladiku Nikolaja, brate mili, gdje se završio? Završio u Americi, je li tako? Nije ni Amerika kao što je bila. Svi smo bili okrenuti tada u to vreme zapad. Nisu i normalno bio okrenut Rusiji kada je Rusija bila posle oktobarske revolucije, da ne govorimo to šta je. Našao si svetlo na zapadu i svi su bežali tamo, je li tako? Ali sad imaš ovu agendu da Vučić mora da vrati poverenje, medijsko poverenje. Pazi, on je, ništa oni neće postići. I svi još taj ambasador Hill izjavio. Kaže, nas ne zanima narod. Nas zanima vlast. Vlast, ti 20, 50 ljudi oko Vučića, 100, nebitno. On, brat, mali brat, Đilas, brat, to je sve jedna te ista porodica. To je ta Hillova porodica koju on drži u svojoj šaci. Oni zanimaju nas. Amerikanci su pokušali, pomenuli smo Kissingera i Nixona, oni su pokušali da vladaju državama tako što narod preume, koji su skontali da im to ne ide baš onako kako treba, ajmo da uzmemo vlast, mi ćemo je postaviti, mi ćemo držati poziciju i opoziciju, kladimo se na ove utakmice, je li tako? I mi ne možemo da izgubimo. E, to se i danas dešava. Imaju i jedne i druge, i bitno je samo da izađe Vučić i da kaže nešto lepo u Americi, kasnije će izaći jedan od naših, kasnije će novinara. Da ovde, slušaj, kasnije će da ovde reći nešto lepo, kasnije će da ovde u Prijedor, i da tamo maše rukama kao Adolf, pa. I da dođemo do toga da kažemo Dodik je normalnije pričao od Vučića koji je došao u državu
komšijsku gde je počeo da vrišti i da peni. Gde mu se probudio onaj radikalizam šešeljevski, udbaški radikalizam, gde opet, kažemo, čovek iznosi i stvara neke podele gde ljudima to nije, gde ljudima to nije potrebno, gde smo videli da mu se ljube ruke, gde smo videli da nema ni jedne osobe mlađe od 40-50 godina koja je došla tamo da ga sluša. Znaš, ja imam prijatelje iz Prijedora. Bilo je, brate, bilo ja je 20 onih crnih majica. Ja imam prijatelje iz Prijedora, iz Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine, svih veroispovesti. Ljudima nije do problema. Pa neće nikada ljudima do problema. Nije, bre, do rata. Ko zna šta je rat? Može priča samo one ko rat nije doživio. Tako je. Ko nije bio u koloni. Koji se verovatno gnuša kada vidi scene iz filma Oluja, kada stane traktor ovom malom dečaku i navodno mu niko ne da da dospe gorivo. Video si. Znači, ljudima sav taj narativ podele i novog ratnog huškanja je zbog toga što su se nacionalno svesni ljudi iz Beograda, Srbije, Zagreba, Hrvatske, Sarajeva, Bosne i Hercegovine, Banja Luke, Republike Srpske, probudili u tom smislu da ne žele da im tranđe vaspitaju decu. To je problem. Problem je našeg neznanja, brate. I onda hajmo te likove koji su toga svesni da posveđamo. Pa to. Dok ja slobodno hodam svuda po celom regionu, gde ja sedim i pozdravit ću ovim putem i Samira i Draganu i mog Semira Osmanagića i Krešu sa Hrta Trojke i Ratka i Nenu i Ređu i mog brata iz Šibenika Zdravka i a to su sve svesni ljudi. A toga se oni najviše plaše. Razumeš? Niko od nas nije zaprašao. Da, ali ono, na jasno, razumeš? Naravno, slušaj, ljudi treba da imaju svoju, da budu nacionalno svesni. Ali to ne znači da to što si ti nacionalno svestan, treba da mrziš nekoga koji je takođe nacionalno svestan. Pogotovo u jeku opšte depopulacije i tebe i njega i ovog i ovog i onog. Rat je depopulacija. Rat je sredstvo za depopulaciju stanovništva. Pa tako je bilo i sad za vreme rata. Šta je to bilo? Kao Jugoslavija nije mogla da se podeli, da bude konfederacija, jel? Što, čemu je bio problem? Problem je bio Beograda, Zagreba. Razumeš, i šta su onda, do čega su došli? Pazi, ja se na svu sreću sećam kako je nastao rat u Bosni. Vidi, moji su iz Bosne, razumeš? Imaju komšije muslimane, brate, živeli su, razumeš? Pa ja sam, ja sam iz miksovanog braka, te bra. Meni su i sa jedne, i sa druge, i sa treće strane. Svi stradali. Pa da. I sad bi opet neko da tu vede rat. E, pa to sad hoće. Razumeš? Ajde, ova priča o Americi, znamo da oni to moraju da odradi, da se to mora da se busa u grudi, neki će to malo javnije reći, neka će malo to da zbog izbora da još malo sede na dve stolice. E, tu sad imamo famozno i naše to uvek teško pitanje Kosova, razumeš? Teško je sad zaratiti Srbe i Hrvate, šta je tu je, razumeš? Nisu Srbi... Ja ne mogu, pomenuo si film Oluja, ja sam ga gledao i isto sam u tom fazonu. Porazili su me neke scene koje nisu primerene i po meni ima par scena koje su apsolutno antisrpske. Promenio si traktor da niko nije iz kolone mogao da da tom detetu i toj majici 20 litera dizela da naspe u traktor i da guraju. I druga scena kad strada trudna žena od bombardovanja na Petrovačkoj cesti, koja pomijenja da je tamo petora dece i stradalo. Da ne govorim koliko ljudi dan danas stoji tamo spomenik. Sve je u suštini Hollywood.
Ljudi ne čitaju više istorijske knjige, ljudi ne pamte ono što je bilo, ljudi su zaboravili masu stvari. Moglo je da ne dođe do toga. Imali smo mi sad, ajde, moja ipak moram ući u tu dozu politike, imali smo mi i Z4 plan koji smo odbili za vrijeme Milošević, imali smo mi sve što gdje smo imali autonomiju, ali to je ta naša prokleta OZNA, kako god te da nazovemo, UDBA, služba, Stanišić, Frenki Stamatović, kapetan Dragan, kapetana Dragana su čovječe našli ispod stola kada je ta krajina, kada je krajina pala. Jer ima neka bitka za oslobađanje, da se usprotivi ulasku Hrvata u krajinu? Pa nema. Znači da je to prodato, to je unaprijed bilo dogovoreno. Ko je učestvovao u tome? Pa nije učestvovao onaj prokleti, Bože me oprosti, ni vojnik s jedne strane, ni sa druge strane. Bukvalno smo na jedan način kao da smo prokleti bili, da se toliko su nas usmjerili jedne na druge, zahvaljujući čemu? Zahvaljujući opet medijima, muzikom i pogrešnim postupcima. S jedne strane su iskoristili duhovnost, kao i sad što koriste. Ako mogu nešto nekome da zamjeri, to je da se crkva i ne meša u pitanje države i da se država kao vlast ne meša u pitanju duhovnog života. Svako neka radi svoj posao. Ti gradi, brate moj, to duhovno carstvo ljudima, a ti gledaj malo pa to sredi ovo materijalno. Razumeš? E tu dolazimo do Kosova koje tvrdim da su najveća koalicija danas su između Kurtija i Vučića. To je jedan kroz jedan. Isto ono što se urađeno za vrijeme Miloševića, kad su vidjeli da su izgubili svoje poluge moći, uveli su srpski narod i Hrvatsku u bratoubilački rat. Bratoubilački rat, to je jedan narod, htjeli mi to priznati ili ne. Druže, jedan jezik, jedan narod. Znači, kako su Turci? Turci u svojoj carevini nisu govorili Srbija, Hrvatska, Grčka, nego kaže u Turskoj carevini živi toliko i toliko jezika. Jedan jezik, jedan narod. Pošto ga nije zanimalo kakav nemački je ovamo, germanski, ovamo ti je slovenski, kako god hoćemo sada ga nazovemo, da li srpski, da li hrvatski, da li slovenački, da li bosanski, to uopšte više nije bitno, to je jedan jezik. Ko govori jedan jezik, to je jedan narod. I tu je kraj priče. Da treba da se ujedinjujemo, ne treba. Razumeš? Ja bi nam zabranio da se viđamo jedno vrijeme, mislim, kontaš, da me pogrešno ne razumeš, jer smo se ogrešili jedne od druge. A s jedne strane zameram, a s druge strane zameram više mom narodu. Zbog čega? Zato što Srbin nikada nije to sebi dozvolio. Srbin, pa gledamo, sećamo se Prvog svjetskog rata, sećamo se i ratova pre kako smo se obhodili prema neprijatelju. Razumeš? Uzmeš neprijatelja pa njega staviš. Da mu vidaš rane pa da ga ovidaš pa onda da puška tebi, puška meni pa ko dobije, to je bio Srbin. Zato Srbina ne voli. Zato što smo mi bili svetionik i drugim narodima na Balkanu. A mi smo pali, kad smo mi pali, oni su bili još gori. To je tragedija srpskog naroda. Srbin ne može biti takav da ti sebi dozvoliš da jedna žena strada. Jedan čovjek bez puške da strada. Pa kao oni su nas. Kakve to veze ima? Ti ne smeš. Ako si Srbin, a već kad znaš da se bustaš u grudi, ja Srbin, ja Četnik, ja ovo, ja ono, onda budi Srbin. Srbin je teško biti, da je Srbin lako bio bi svako, mislim, Bože me oprosti, nisam neki pretjerani nacionalista, ali odgovornost biti Srbin, kao prvo pravoslavni smo. Nemamo mi taj problem, ali samo teško je biti pravoslavac posle komunista i posle svih ostalih stvari. Ali idemo i ka jednom pravcu, a to je opet, kako god da okrenu, doći ću do Kosova, a to je upravo što se pokušava sada izmanipuliše. Odem na Kosovo kao, znaš, ono, ali taj narod hoće da živi, brate, mili, u miru. Razumeš? Neće da ratuje. Ko ratuje? Ratuje onaj što dođe iz Beograda, što ga pošalje Kosta Matović, te posla ove Arkanove i ove tamo da počine po koje zločine. Ovi je vrate, ovi učine još veće. Je, razumeš? Iz straha. Kosta Matović. Misliš na... Franki Simatović. Simatović. No, nemoj Stamatović, bre čoveč, neće moći na Zlatibor da uđemo. A da i ne možemo, u suštini, kad padne kiša. Ne može. Tamo poplavi, majko moje mile, ne daj Bože. Bojim se visine gondole, ne volim na gondole. Ne bi na gondolu seo tebra da mi daš milion evra, ja na tu gondolu ne bi seo. Ne mogu. Kad sam vidio one snimke u Italiji kako je pukla gondola, brate, nije bilo dobro. Ne verujem u žicu. Ne verujem. Ja. Ako ima neka Wi-Fi gondola. Virtualno, neka metaverzum. Neka virtualno to. Neka metaverzum u ovaj gondol. Stavimo kad sigurno da se gondolje. Ma da.
ajde da kažemo, kad smo već došli i tu se dotakli tih nekih regionalnih tema, ti znaš, kod mene si, znaju i gledaoci, nemamo ni pripremljeno ništa, u suštini idemo s teme na temu, Pa ali hajde tu, evo nas u Srbiji smo. Kako je moguće da smo, ne mi svi, ali deo naroda je postao, da kažemo tako, toliko uplašen, kažem ti, da kada padne kiša, kreće upozorenja o ostanite u kući. znaš šta, Kako smo došli do toga? postali smo beznadežan narod i nemamo nade, nemamo vere. Ne vere, ne samo u religioznom smislu, nego nemamo stvarno vere u, znaš šta, ubilo nas ono ćuti, može biti gore. I uopšte smo izgubili poverenje u sve. Ogadili su dve najbitnije institucije u Srbiji, su zatrovane. To je politika i to je duhovnost, Srpska pravoslavna crkva ili ti kako hoćemo vlada, ali možemo nazvati kako god hoćemo. E, tu smo uništeni i narod je izgubio volju da bilo šta promeni. Izaće narod, ima naroda, vidjeli smo i kad smo pravili litije protiv parade, izlazi sad narod kad se desi ovaj stravičan zločin, ne razumeš, ali ne može ništa da se odradi ako nema konkretnih ciljeva. I narod je polako izmrcvaren i ne može više da učestvuje u bilo čemu. Jer sa druge strane je ekonomski totalno ugrožen. Kako su nas porobili? Mi smo porobljeni narod. Pogledaj samo, svako drugi, treći je opterećen nekim kreditima. To ti je robovlasničko društvo u globalizmu. Ti si oslobođen, ti si toliko uništen kreditima da ti sad radiš u fabrici za 40, 50, 60 hiljada dinara, toliko su plate. Ja ne znam, ovdje su u Beogradu veće, ali ja gdje radim, to ti je 50 hiljada, ti je starta plata 48-50 hiljada, to ti je to. Još da bi premostio ono sve što treba da premostiš, a gas je poskupeo, struja poskupljuje, komunalije poskupljuje, režije apsolutno sve poskupljuju, ti ne možeš više, ne reš, svako se svoje muci okrenuo, razumeš? A sa druge strane, bilo šta da se pokrene, uvek kreće armija svesnih ili nesvesnih struktura moći duboke države u Srbiji da to sve ugasi. E, to je onaj problem kod nas Srba. A to je u stvari opet ono što sam prvo rekao, da nemaš više nade da će ikada biti bolje. Znaš, on ćuti, bit će gore, to nam u suštini došlo. A može jedino da se odradi, a ja se opet nadam da će da se odradi na jedan drugačiji način, a to je opet da svako mora da se okrene svom lokalu. Jer ne možemo, kao što ne možemo kolektivitet da promenimo, ne možeš ni promeniti ni sistem, ni u državi, niti u politici, ako ne kreneš od svoje kuće. Promeni prvo i svoje kuće, promeni svoje mesne zajednice, promeni svoje opštine. E, zato već duže vreme govorimo da se ljudi samo organizuju na lokalu. Jer ne mogu ja da branim Jadar, ja ne mogu da idem u Bor, mi nismo putujući cirkuse, razumeš? Brate, svaki, kako kaže onaj... Ali kako, kad može, to vidiš da, brate, odeš, izađeš na gazelu I šta si uradio? i nisi ništa, ali si izašao na gazelu. Bio je na gazeli, pa... Bio si na gazeli institucija. Pa to je ono, ajmo na gazelu i to ti je to, kao da smo u zoološkom vrtu, sam gazela, brate mi. A eto, Idi, na gazelu, kako? Ajde, moram, ja u ovo verujem. Je li imaš problem sa Rio Tintom? Je li imaš problem sa bagerom koji nešto hoće? Druže, eliminiši ga, brate. Tri čoveka dovoljno. Mrak, uzmi, zapali ga, brate. Nemam pojma šta da radiš. Radi nešto s njim. Izduvaj mu gume, brate. Ajde, ne budemo radikalni toliko. Znaš, ko početak bune protiv Dahije, svaki svoga ubite Subašu. Ajde, neću da pozivam na ubistvo, tako? Ali svaki svoga reši Subašu, brate. Svako svoji na lokalu se organizujte. Ja na lokalu mogu da mi smo se organizovali na lokalu kod mene, u Mitrovicu. I da li politički, da li i s ove druge strane. Ima solidna, dobra grupa građana i super lepo funkcioniše. I sve ide ka ekspanziji, Kaži će meni biti kako ti bolje. komentarišeš ovu trenutnu političku situaciju u Srbiji, se zaukavaju polako ovi političari sa kampanjom. Pa Jel ti se već, čini, a? pa Krenula, evo, pa vidiš. vidim Obradović je krenuo nešto treća Srbija, ali on nešto priča, piše o trećoj Srbiji ili četvrtoj. Treći put, Treći tako. put, pa to je meni, ja kad sam to vidio, kao kineska neka priča, treći put svile. Ali imamo razna dešavanja na političkoj sceni, imamo Znaš nove kako? podele, imamo Huntere, Bajdene, imamo Imamo podele, Miki Aleksića. imamo podele, imamo pogrešna ujedinjenja.
nema zdrave nacionalne rodoljubive priče u Srbiji, nažalost, da bude ona jedinstvena. Uvek će se tu pripojiti jedno kukavičje jaje, da ti diskredituje. Tako da mi u suštini po pitanju izbora i ne možemo očekivati realno nešto bolje. Znaš, kako je ova inflacija skočila i rebalans budžeta, sve političke partije su dobile u reciprocitetu srazmerno koliko je inflacija, toliko su dobili povećanje. I to je završena priča. Vučić to drži da li direktno, da li indirektno, ne ulazim u to, drži. Imaš sad ove podele, lažne sukobe, između Aleksića i recimo, to su za mene lažne sukobe. Znaš, sad ćemo mi s jedne strane, pošto matematički ti ako dobiješ ovde 5, ovde 5, ovde 5, 2, 3 ujedinjenja i više pocepanih stranaka, pravi se novi depos, kako se zove ono, kada je bilo ono zajedno i one priče, kako su rušili Milošević. Nemaju ideje. Ali ti meni objasni situaciju da mi imamo tu narodnu stranku koja nije ni prešla, ne znam po kojim istraživanjima su oni zaključili da su jaka stranka, a nisu. Prešli su oni neki cenzus, ali tako ušli su u Skupštinu i to. Twitter, dobro. I imamo podelu koja je nastala i na jednu stranu je otišao je Aleksić, tako, moderni čovek, nacionalno svestan, svira harmoniku, što je pohvalno, oni naprednjaci, idioti, dođu pa kažu kao jednoga harmonikaš, pa to je super stvar. I lik je super, i mlad, i zgodan, i sve to, razumeš. Bio gradonačelnik Trstenika. Pa bio u koaliciji sa SNS-om. Nema veze, dobro, nemoj sad ti da miniraš, ti bi odmah da miniraš, ne. I onda imamo Boru Novakovića, ali tako, iz Novog Sada, i to je učen čovek, i sve to, i neki tamo lik, ne znam ni ko je, ni šta je, vidim da su pobrve, meni sve jasno. Sa druge strane, imamo Vladimira Gajića, koji je kao idemo Rusija, idemo do kraja, razumeš, advokata Vladimira Gajića, i gospođu Parlić, koja je antiglobalista, a koji su ostali u stranci sa čovekom kojeg je Senat pozvao na svedočenje zbog konekcija sa Hunterom Bidenom, ovekovečenim narkomanom, pedofilom i slično. Pa sad ti meni objasni. Stranke su tržni centar. Za svakog po nešto. Jel hoćeš da imaš jednog antiglobalista, evo ga, evo imamo nju. Ti si meni rekao, ta Parlička, ona je okej, kao mi šta ona priča. Kako može bre da bude okej kada je ostala na strani čoveka koji je dopisivao se e-mailovima sa krek narkomanom. Da su se dopisivali, to bi bilo okej. Pazi, neću da ulazim u ništa drugo, ostalo bi bilo tvrdnije. Najveći keš je bio da dolazi Biden ovdje da se plati i najveći je tada keš preko Ukrajine. Srbija dala Amerikancima u to vreme. A iskreno, druže, ni jednog ni drugog ne miriše. Ni Obradovića, ni Aleksića. Čak mislim da je veća pretnja danas za Srbiju Mike Aleksić. Pazi, a misliš da će moći da ga izguraju? Pa vidi, napumpaće. Pazi, mašinerija ovdje ovako funkcioniše. Oni šteluju izbore. Hoće li odlučiti Hill da Miki Aleksić dobije 5 ili 15 ili 20%, to je do njih. Digitron je kod njih. Kada završe izbori, vrata Rika se zatvaraju za javnost. Izađe ti samo... pa kako to kod nas ide, Vučić ti prvi pre objavi svih, Vulin ide od Vulin recimo 3 dana pre izbora govori koliko će ko imati, znaš da to? 3 dana pre toga. Mislim, mi živimo u stradi, mislim, kakvi izbori, od izbora mi, nažalost, si prinuđen da izlaziš na te izbore. Ja iskreno, gde ne može se pokrasti izbor, na lokalu. Zato idem u ovu priču, ljudi, pravite grupe građana, to je decentralizacija Srbije. Napraviš grupu građana, organizuješ se na lokalu, ti kontrolišeš, a možeš naći na tih 15 izbornih mjesta svoje ljude. A zašto nije, okej, zašto nije bilo moguće da u jeku ove korona histerije koja je bila i svega toga, zašto nije bilo moguće da se nešto stvori, tolika nesloga vlada? Nije nesloga. Tolika sujeta, tolika... Vidi, nazovimo duboka država, UDBA, služba, ne da ništa se dešava slučajno.
pazi, mogli smo napraviti dobru ekipu, lupam. Izlazili smo, imali smo nekog naroda, skupljao sam, ja vidim, ja nemam pojma sa kim, nisam sedeo sve. Pa sa ovim, pa sa onim, pa sa onim, razumeš? Ne možeš, to na jedinstvo nas ubija, sujeta ubija kod ljudi. A ako hoćeš neki politički angažman ili bilo šta da se posvetiš tome, polako ti se odmah priključi armija botova. Ovaj je, on je Vučićev, on je ovo, on je ovo, on je ono, on je ono i krene jedna medijska kampanja. Prošao sam kroz tog toplog zeca kad smo pravili litije. Kad je Vučić izašao i okarakterisao me kao nasilnika, narkomana, privredni kriminal, nemam pojma šta sve nisam. Odmah posle toga ti kreće armija ljudi koji se predstavljaju kao patriote, na koje se ljudi pecaju, ili ti ova druga strana me je urnisala, ta... Vogue strana. Vogue je ta. I to, druže, to je bio napad sa svih mogućih strana, razumeš? I sad ti šta ćeš? I to se ljudi polako pecaju na to. Ali, znaš šta, i to je dobro. Što kaže, vreme tek dolazi. Treba pustiti ovo. Nisu ovo izbori pred potope, razumeš? Treba polako da izgube političke... Ove stranke treba da izgube apsolutno svoj uticaj. I mislim da će Hill i ovi odraditi, neće ih pustiti sve. Mnoge će sada, koje poznajemo, da nestanu, ostaće ove koje moraju da ostanu, a to smo govorili i prošli put dok nisu postajali zeleni, sećaš se kad smo govorili da je došao iz Nemačke dopis da se napravi zelena priča. Mm-hmm. Zeleni su jaki u Nemačkoj, isto ih ima dve frakcije, evo ih kod nas dve frakcije. Jednu finansira Amerika, a druga finansira se direktno iz Europske unije. Znači, da, Storo Peleri ili ti... Ali eno, zeleni će loše da prođe u Nemačkoj. Ali AFD dobro stoji. Znači, mada mi kasnimo od 10-15 godina. Pa to je ono, mi smo ono što se kaže... Kaskamo. Ako sam, zašto je to dobro? Ali ova zelena priča mora proći kroz nas, jer upravo zbog lažne energetike. Ti moraš sada da pokreneš tu priču, da sečeš šume, da bi stavio jednu vetrenjaču, da bi pokrenuo koje kakve solarne ploče. Razumeš? Što je neodrživo. Taj njihov održivi razvoj je neodrživ. To je poenta da se izazove ne samo ova kriza gladi, nego energetska kriza ide posle te. Prvo ćemo imati ekonomsku, pa ona energetsku krizu. Ti kad budeš imao energetsku krizu, onda će to biti, neće biti potreban taj fade out ili taj mrak. Nego nećeš jednostavno, druže, imati struje. Struje i nešto moći, da. I ovako je sigurno, kako dolazi vreme, i ovako je nećemo imati. Nećeš moći da je plaćaš više. Od čega da je platim? Ja ne znam kako mi funkcionišemo kao narod. Ja pođem od sebe, ne znam kako funkcioniš. Pa radim 3%. Supruga radi, ja radim 3 još, lupam. Radim u fabrici, radim privatno, radim ovako da bi mogao sastaviti kraj sa krajem. Kao i svi ljudi. Kao i svi snalazimo se, ne znam dokle ćemo moći. Pa dokle moramo? Pa da pogledaš realno, znaš, rekli smo to, moraš. Pa to ne preostaje ti ništa drugo, ako želiš glavu da držiš gore. Meni je iznad, ali meni nije, gledam okruženje oko sebe, pazi, bavim se s jedne s druge strane nekim humanitarnim radom, razumeš? Ali vidim gde ovo ide, koliko je gladnih ljudi, razumeš? Ljudi su stvarno na ivici pucanja. Samo se to se krije. E tu može da se desi promjena u Srbiji. Što se kaže, kad ustane kuka i motika. Kad se bude napravio protest, jedan za sve. Baš protiv... Hoće li nas ujediniti naša zemlja, naša monarhija nastala je na svinjama? Pa vidi. Evo, to je tema od koje nismo počeli, a od koje bi trebalo da se počne, da počne svaka emisija. A to je ta famozna, lažna, izmišljena svinjska kuga koja služi da ubije i onog poslednjeg stočara, najmanjeg prvenstveno stočara u Srbiji, od Čačka preko Mladenovca, Niša do Subotice, znači svi su ugroženi. Ono što mi je nejasno je zašto da li oni su provalili i naučili da se pragode, što ti kažeš da uvode 29. novembar i pre roka, pa zbog toga ćute ili su svesni da ne mogu protiv toga. Pa znaš ti šta to nosi? To nosi smrt. Mora se sprovesti agenda. To se sad traži od Srbije.
moraš da polako, ništa daš kažem te, do 2030. godine to mora da se reši sve. A se diraju ove velike klanice? Ne, nijedna. Nema tamo. To je ono unapred javljeno. A šta stoji za ovo? Samo da se uništi mali proizvođač. Evo samo prođi gradom pa viš koliko se lokala, znaš što je van Beograda i to i u Beogradu, koliko je lokala praznih. Razumeš? Nisu se oporavili od COVID-a i ovih ostalih stvari. A pa nije ni ovo prvi put, setimo se ptičije gripa, ovoga... Pa bio ptičije gripa, bilo kravlje, lude krave. Kravlje ludilo, pa lude krave, pa sad ovo... Ali svinja kao svinja mora da se reši u Srbiji, jer ipak se najviše troši toga mesa. I drugo, krave koje ispuštaju gasove, jel? Da se uništi mleko, je, razumeš? Mora da se skloni i vidi, hteli to. Meni je to super što pre se to zbude. Pre će se ustati, brate, na neku pobunu. Neće biti to francuska revolucija koja je bila po meni lažna, razumeš? Sve to usmereno na kraju sjaši kurta da uzjaše murta, znaš? Da. Ali glad će nas naterati. Nećemo postati kanibali, razumeš? Ali ćemo stvarno, druže moj, ustati. Idi tamo gdje ima, brate. Razumeš, ko hajduci bre kad smo bili? Organizuj se, brate, šta je palilo hajducima u šumi? Ali misliš, posle svega ovoga, kad smo vidjeli da su ljudi čutke prihvatili inflaciju i toliki skok cena, da ćute, da ništa ne govore, niko se ne buni, izlaze da znači, protestuju, ne znam, a niko ne spominje nije inflaciju. Dogorelo. Nije dogorelo, i znaš kako, vidi, nas ima od 600 do 800 hiljada manje po posljednjem popusu. Znači, ni to nas nije izvelo na ulicu. Paradoks je, izvelo nas je, Bože me prosti, brate mili, 9 stradalih i još ovom u Mladenovcu, koliko je bilo tako. Na 900.000 ćutimo. Šta radi, brate mili, globaliste, brate? Kad ti ubije milijardu, to nije ništa, brate. Znaš, to daj, kaj, milijardu ljudi. Nije problem nikakav. A mi smo apatični po pitanju ovih žrtava, koje su opet izmanipulisane i opet napravljene kao politička priča. Kažu ima 8 milijardi stanovnika na planeti Zemlji, da nije početo sa depopulacijom, bilo bi 11. Razumiješ, to je ta depopulacija. Pa da. Pa vidi, šta je u suštini nama činiti u Srbiji? Brate, okreni se sebi i polako, što pre ogladimo i što ostavimo pre bez svinja, što pre ostavimo bez žita, što pre ostavimo bez suncokreta, što pre ostavimo svega, bit će nam bolje. Izgleda, brate, Emilije, doteška. Nije još izgleda dogorela do nakata. I ona druga stvar, to je centralizacija Srbije. Ti imaš, brate, trećinu Srba u Beogradu. Beograd drugačije živi nego Mitrovica. Za isti posao koji ja radim, u Šimanovcu se plaća 1000 evra. Ja ga radim za 500. Razumeš? Ovdje je nacionalni mir. Zato će se ići sada kad budu izbori. Pa zato sad Vučić najavio, čoveče, šta čovjek najavi da će da gradi? Ja nemam pojma šta je ono. Šta ljudi pričaju? Ja sam mislio da se preselim u Srbiju. Ej, brate, ja dolazim u Beograd, on čovjek pravi bre ovdje sci-fi. Život pod vodom, ovdje živeće se pod Dunavom. Stari Savski most. Leti se odavde u svemir, direktno Mars linija, Beograd, Mars. Pravi viseće vrtove Vavilona na mostu. Da, na mostu, da. Vavilonska kula, brate mili, viseće vrtovi. To će ti biti hit. To će biti, pa da. Sa restoranima gore. Ne, idem, ja ću se, sve ću da prodam, idem za Beograd. Ma da, bre. Svi za Beograd, brate. Dođemo. Svi, da. I to ti je to. Ma. Otimat ćemo, brate mili. Dođemo, ovdje i vidim. Ne, mora prvi neko to da odradi. Uletiš, dobar dan. Izvoliš mi kuću, ko izvršitelji, brate. Napravimo neke narodne izvršitelje, znaš. I onda uletiš i otmeš, brate, i kraj priče. A pazi što najgore, doće to vreme. Doće vreme da će se ulaziti u kuće, brate, i uzimati komad hleba od ovih što imaju. Znaš, jedino nam je to spasenje. Znaš, dok ne dogori, brate, dok ne vidiš šta si ti odradili, znaš, dok ne provališ da si go... Kao u onom romanu Majstor i Margarita, Bulgakova, znaš, kad dođe Voland u Moskvu, znaš, kad dođe Voland u Moskvu, i sad ima ona predstava, znaš, i sad on tu baca njima novčanice, oni svi se oduševili, Volan samo sedi, brate, đavo, lično, brate. I na kraju predstave skontaju da su svi goli, a ove novce što su davali su čisti plagijati, ili ti falš. E, mi živimo danas u romanu Bulgakova Majstor i Margarita, samo što još nismo prepoznali da u Srbiji Volan je niko drugi nego ovaj režim. Koji vlada.
To je ta imaginacija koju nam plasiraju, a mi nikako da pogledamo sebi u oči i da vidimo da smo sve tanji i tanji, da smo u suštini goli, brate. To je ono. To je ovaj, naša tragedija, horror film, brate. Kako ljudi, na koji način misliš da bi bilo najbolje da se ljudi bore protiv tog mainstreama? Jer primećujem da ljudi, pričali smo o tome, ali nismo ovo spomenuo, ljudi se truju i čitaju najviše naslove i vesti koji ih uznemiruju negativno. Niko neće da čita o miru. Niko neće da sluša o miru, o suživotu. Svi žele da čitaju o ratu, superđelijskim olujama, smrti, stradanjima, ubistvima. Ajde u tom nekom teološkom, verskom smislu, to može da se objasni? Pa kako da ne, znaš kako, ono što nam je teško čini nam se lako, ono što je lako čini nam se teško. Ljudi misle da je teško biti dobar čovjek. Nema lakše stvari nego biti dobar čovjek. Teško je biti zao čovjek. E to je onaj problem kod nas. Šta ti je teško da budeš dobar? Kao joj, treba biti dobar, znaš, ne valja biti dobar i to. Brate, čuti, budi dobar, brate mi. Nauči se da voliš. Nemamo ljubavi, to je ono problem. To danas zove empatija, saosećajnost, razumeš? Ali nemamo mi ljubavi, razumeš? Teško je biti zao, brate mi. A mi mislimo da to je in. Duže, zamisla ti da si kriminalac pa da moraš da radiš koje kakve stvari. E, to je ono, kad budemo shvatili da nije teško biti dobar i fin. E, onda kad si dobar i fin, onda ćeš moći sve da odradiš. I sa strane vere, pa ne može se protiv satanista belosvetskih boriti protiv Antihrista nego sa Hristom. Bez obzira ko šta, ko u šta verovao je, razumeš? Da li musliman? Pa i on veruje u tog Isu Bogambera, je, razumeš? Jedno ga tamo u Koranu, brate mili, znaš da se u Koranu Mirjam pominje više nego u Bibliji. Da više lepših stvari o Bogorodici je napisano u Koranu nego u Bibliji. To sreće, pa sam, zanimalo me i Talmud i Kuran, da bi upoznao druge religije, ja sam zavoleo svoju, moram da vidim, moram da ispitam, moram da vidim šta da radim. Šta, pa budi samo dobar čovjek, nauči se, brate mili, da se ne ljutiš, čuvaj svoj mir. Najviše puta u Novom Zavetu je ponovljena reč, mir vam. Znači, smiri se čovječe, brate. Sa mirom ćeš odraditi sve, racionalno razmišljati, neće niko moći manipulisati i ono tvoje verovanje i tvoju nadu nećeš dati u Svjetsku zdravstvenu organizaciju, nego ćeš dati svoju volju, predati ono kome trebaš. Mi smo zaboravili oče naš, znaš ono, oče naš koji jeste na nebesima, znači nije ovde, gore je, tako? Da se sveti ime tvoje, znači moraš, druže moj, da ga svetiš, da ga slaviš, jel? I neka dođe carstvo tvoje, pazi, neka dođe carstvo tvoje, znači da to carstvo nije ovde. To je carstvo negdje druge i mi moramo da ga zadobijemo. I neka bude volja tvoja, kao što je na njegu tako. Znači da mi na zemlji ne živimo po njegovoj volji. Pazi kad je stvaran svet. Prvi dan Bog stvori ovo i kaže i bi dobro, i bi dobro, i bi dobro. Kad čovjeka stvorio, brate, čudo ne piše i bi dobro. Znači ono, brate, malo da se zapitaš, brate, da li se on zeznuo, koji nikad se nije zeznuo, ili je namjerno napravio to da vidi da li to može. Da li smo mi Božji eksperiment, ja nemam pojma, ali da puno ulaže nade i da pati zbog nas, to znam jer je samog sebe žrtvovao da bi nama bilo bolje. Da bi napravili taj izlaz iz Matriksa. Mi tražimo izlaz iz Matriksa, kaže ti mainstream medij, kako ga naći? Pa moraš naći portal. A portal je... Nulta tačka. No, portal je nulta tačka. Dobro, da, ali razumeš šta ću ali kažu, portal da. Je raspeće, razumeš? Mi ne razumemo tu drugu stranu čoveka. A to je da kaže i kod proroka Isaije, mislim da ima i on bolesti naše uze nas i ne bi, da, ko verova propovedanju naše, mi čija mišica se otkri i rizniče kao stabljika i suhe zemlje, razumeš? Aludirajući na Hrista, razumeš? Pazi, onog trenutka kada mi gledamo u raspetoga Krista i u tu žrtvu, razumeš? To je taj unutarnji svet. To zlo koje je u suštini u nama, ono mora nas da napusti, pošto mu je zanimljiviji Hristos da njega drži zakucanog, razumeš? To je to oslobođenje, kako se osloboditi. Govorimo od ovih naših unutrašnjih problema, razumeš? I normalno, ja tamo nalazim svoju inspiraciju.
razumeš, za teške materijale. Kaže, nemoj da se brinaš šta ćeš odenuti, kaže, vidi ljiljane i krinove, jel tako, livatske, kako su lepo odeveni, jel tako. On se ne brina ničemu, sve mu je dato i nama je sve dato, ali mi hoćemo ono što je skupo. Potpali smo pod globalizam, kroz potrošačko društvo. Znaš, mi smo spali posle komunizma, mi sad imali smo bolest komunizma, sad nebitno, ali imamo sada konzumizam. Konzumizam je rak rana i konformizam. Konzumizam i konformizam su dve stvari kojih treba da se oslobodi. Glasite da svaki čovjek koji je pod kreditom potencijalno najpogodniji manipulaciji globalista koji dolazi sutra. Pa to je... I u cenama. Tako je. Znači, ono, jedan od prvih stvari jeste nemati krediti, ne uzimati ih ili izaći kako god znati ume. Proglasiti bankrot. Iseliti se negde, pobeći negde, bukvalno. Jer to je ono... Pazi, banke su sve. Banke su svo zlo. Protest ozbiljan koji treba da bude, to je ispred banke. Eno, Faraže, si vidio što su radili, ovom, blokirali mu račun. Taj. Po Kanadi se to radilo. Samo na banke, na globalističke institucije, banke i farmacije. Meni je Pernar ovde, Ivan, pričao kako ne može da otvori, neće da mu otvore ni račun u dve, tri banke. Zbog toga što priča. Pa da. Zato što zna da ćeš sutra reći, ne, ja sam bankrotirao, brate. Kako ove firme proglase bankrote, znaš ono? Da. Evo sad imamo ovaj novi zakon, brate, što su umrli. Kako su to perfidno radili? Ti sad jednu luku Beograd, brate mili, možeš, brate mili, da izgradiš šta god hoćeš. Pazi, luku Beograd koja je imala prihode, da vidi, da se zgroziš koliko šta smo radili. Znaš kako globalisti radi? Kako vidi, mi smo od Miloševića pa nadalje u jednom sistemu da se unište prvo teška industrija, uništenjem teške industrije, si izgubio suverenitet. Kaže, kad smo izgubili suverenitet kao država? Kad smo izgubili tešku industriju. Mi sad imamo ovu laku industriju gdje imaš obuku od 15-20 minuta, dođeš u firmu, on tebi pokaže šta da radiš, bitno da si u normi i doviđenja, hvala, prijatno. Nećeš da radiš, super, ima drugi. Neće i ovi drugi da rade, uvijek ćemo migrante. Evo, brate, mi li potpisali su pre neki dan opet, dobit ćemo, imaju pravo, jel, da dobiju i državljanstvo i sve ono što ide uz to. Imamo veliki problem sa ljudima sa Kosova, nekada pravi problem na šalterima, to sam skoro u Mitrovici se desilo. Čovjek ne može ženu zapasti, kaže nemaš državljanstvo, a vamo smo kao nepriznati i to sve. Dok se podigla malo buka po Mitrovici, zahvaljujući opet tom nekom lokalnom aktivizmu, da vidiš kako se onda sredi da čovjek može da se zaposti. Prvo treba ovaj mudonja Aleksandar Vučić, takozvani, koji je otišao u Prijedor, da se tamo kurči, da ode na Kosovo i Metohiju, srpsko Kosovo i Metohiju i da pazi, tamo održi govor. I to na južni deo, ne na severni. Ma neka priđe, makar neka ode kilometar dalje od Tutina. Pa hoće. Ne sme, bre. Ne sme. Može ode na Ohrid, da samo izdajnike. I da, ode tamo u Ohrid, da, tamo. Kaže šta raditi? Prvo se rešimo domaćih izdajnika. Nemo mi spoljne neprijatelje, nisu oni bitni. Ne možeš se rešavati spoljnog neprijatelja, brate, dok ne lociraš, brate, mili, domaćeg izdajnika. Domaći izdajnici su, zna se ko su, nema ih puno, brate. Pusti ove glasače, sendvičare, ja čak njih i razumem. Verujem da imam, nekad mi i razumem te ljude. Meni je bilo strašno kad sam gledao taj sudar protesta, znaš, ono, ovaj Vučiće, pa i ovaj drugi proteste, razumeš? To je meni, brate, tužno kada vidim ove proevropejce, levičare, kako god hoćemo da ih nazovem, kad se šprdali sa onim čovekom, druže, što mu je šlic poderan, brate, da izvineš. Vide mu se donje veš. Ali vidi, ali to je stvarno, brate, to je realnost, to si ti čoveče, to ti je slika Srbije. Ja njega i razumem što je on došao, brate, zbog komada hleba. Razumeš? Ni to on zna, brate, niti ko je Klaus Schwab, niti zna ko je Aleksandar Vučić, niti zna ko je Andrej Vučić, niti zna ko je Đilas, ni ko je Gojko Đilas, niti on zna da li ova dva brata surađuju ili su u dilu ili imaju zajedničke firme, ni oni nemaju pojma o tome. On je čovjek gladan, brate, razumeš, čak i razumeš, ne razumem ove druge, ove rodoljubive botove. Znaš, evo, ti i ja sednemo duže. Da. Možda to odmah, brate, idemo, brate, mili, daj, vidi, znaš, o čemu pričamo. Bez sendviča. Za džabe radi. Ovog i razumem duže, moj glad ga naterala, pa ga mogu i razumeti. Evo ga, bre, čekaj sad. Vidio sam na Instagramu nešto malo. Srđan Milivojević na Hilandaru. Pa da vidi, i džavo ulazi u crkvu. Znaš.
Pa nema, to ti je tako, mislim. Znaš, mi imamo problem, brate, mi je stvarno, ja moju crkvu cenim, pošto mi volim, razumeš. Ali za mene crkva nije sveštenik, nije vladika, nije patrijar. Crkva je Hristos, crkva je, mi smo udovi Hristovi, razumeš? To kad budemo shvatili. Pa nije džaba Hristos rekao, kaže, doće vreme da se ljudi neće moliti u hramovima, nego će se moliti, brate, u sebi, jer svaki čovjek je hram Duha Svetog. E to kad shvatimo. A crkva kao institucija, da ima problema, ima, brate. Ja crkvu samo, da ti kažem iskreno poštujem, zašto mogu tamo da se pričestim, brate. Ne gledam ko je. Znaš kako je, pre dan sam imao razgovor, da se naljuti jedan prijatelj. Kaže, neću da idem u crkvu, brate, onaj pop je takav i takav. Rekao, super, brate, mili, ili ideš na plažu? Kaže, idem. A kad vidiš tamo one ljude koji ti odgovaraju, da se kupaš zajedno s njima? Pa kaže, kupam se. Pa dobro, kad ideš u prodavnicu, brate, mili, da kupiš leba, kad vidiš neko ko ne valja, jel kupuješ leba tamo od prodavca, a znaš da je nisko moralan, da daje pare na zajam, zelaš, pa kaže, kupujem. Znači, brate mili, tu imaš toleranciju, a ovamo ti, brate mili, smeta što je popa, pa gledaj ružan koji ti i ja, brate. Kad budemo kao narod bolji, e, onda će i nama biti bolje. Kad budemo iznedrili novu generaciju, novu populaciju, a zdravo, vaspitanu, e, onda će nama biti bolje. Kad budemo prešli iz te floskule koja je već onako proposlala kao istina, političari lopovi, popovi lopovi. Stani čoveče, brate. Zato smo i pustili dve bitne institucije da se useli i onaj Stefan što je propagirao vakcine, što ga je Vučić natjerao, zato što ih drži uslovnjene neke. Pa onaj, što ga ti nisi volao? Čak, on iz Hrama? Pa da, onaj. Oni što vladika. Tamo, što je išla priča da je gepekovao tamo. Onaj. Ma da, brate, ono, za ono što se desi. A šta ćemo sa onim portparolom Hilandara? On što gostuje kod Jovana Jeremića. Pa si opa komad. Ko je on car? Ma vidi, idiot. Ko je on legenda, bre? Pa vidi, ali... On je legenda, batu moj, ja ne znam. To je vidi, ja bi njemu egzorcizam, brati, ja ne znam, možda tamo i rade, možda je čovjek. Ne. A ko, pa znaš šta, možda je prisustuo kad je bio neke pa sve ušlo u njega. Evo ti, on nije realna priča. A šta ćeš, brate? E, neko je dobro pomenuo ovdje na chatu temu Vere i Tesle. Vere i Nikole Tesle. Da kažemo, tog nečeg što je imao Nikola Tesla i tog nečeg od čega se ili ugradio ili svojim radom da kažemo udaljio od toga. Kako je tvoje mišljenje o Tesli? Pa nema tu šta, pazi. U tom smislu. Živim u Sremskoj Mitrovici, znaš. Tamo je sahranjen onaj Teslin udalujak, razumiješ, to sve, i pazi, ozbiljna priča je u manastiru Šišatovac, tu on je tu blizu, a otac mu je bio sveštenik, razumiješ, bio je zadojen pravoslavljem i umro je kao pravoslavac, samo što je Tesla kao prvo bio i fizičar i naučnik, neću dolazim u neke ružne priče koje pričaju o njemu, te bio je kockar, te bio ovo, te bio ono, razumiješ, i to sve, to uopšte nije bitno, ali Teslina objašnjenje Boga, kao kaže Tesla, u centru Vasione postoji jedan okean koji je satkan iz ljubavi. Ja mislim da je to ono što se i govori i u Svetom pismu, i to je esencija svega, to je ljubav. Iz čiste ljubavi. Pazi sad, mi imamo... Evo, neko mi je ispravio, ili krom... Power kaže, nije se Tesla ogradio od Boga, već od religije, dobro, da. Pa ne bih rekao ni od religije, možda. Pazi, ajmo malo Možda od institucije. Pa vidio i od institucije, kao institucije, pazi, ajde da vratimo koje je to doba bilo, je, razumeš. A Tesla se nikad nije odrekao pravoslavnosti bilo šta, dolazio je u Srbiju, je, razumeš. Najlepše stvari je govorio o svim našim srpskim naučnicima. Samo pogledajmo kada Tesla kreće da govori o Bogu, koji je esencija ljubavi, a to isto govori i Hristos, jel? I to isto apostol Pavle govori. Apostol Pavle kaže, ako i anđelske jezike govori, ako imam dar proroštva, a ljubavi nemam, onda sam niko i ništa, kimval koji ječi, zvono koje zveči. A nikada Tesla u svojim spisima nije govorio ništa
protiv crkve kao institucije u tom smislu reči, da je kritikovao kao što svi mi to kritikujemo, jeste, ali opet iz onih drugih stvari koje znamo, ogroman kapital i ogroman pomoć srpskom narodu i srpskoj crkvi je dao. Evo to pomenuo sam manastir Šišatovac. I to je jedno mesto gde i sam bio na jedan način zadojen, jer upravo taj njegov mentor, taj njegov ujak je tamo i sahranjen. E pa, bez obzira šta ko i ono što bi mi sada voleli, a ono što ne možemo dobiti, to svakako svi oni spisi koje je Tesla ostavio iza sebe. I taj, ta bela golubica Nikole Tesle je ništa drugo nego spoznavanje Duha Svetog. Onog trenutka kad je i sam pogledao u kom to smeru ide, se zatvorio u sebe. Dok to nije došlo do onoga do čega je došlo, a to je svakako, da li to bilo njegovo ubistvo ili ti bilo šta drugo, ali ja još nigde nisam našao podatak da je Nikola Tesla udario direktno na instituciju. Tako da je to meni malo i smešno. Znaš, puno stvari, znaš šta kod nas imamo problem? Mi imamo jedan veliki problem po pitanju i književnosti, po pitanju i Nikole Tesla i svih ostalih stvari. Mi ne čitamo više dela. Mi ne čitamo Nikolu Tesla. Mi ne čitamo Dostojevskog, mi ne čitamo ni Crnjanskog, mi ne čitamo ni Andrića, mi čitamo recenzije. I ovo danas što se plasira od Tesle su ništa drugo nego recenzije. Mi nemamo originalno ono što je on govorio, kad imamo par ova originalne stvari koje je govorio, a to je ono da se davo nesebično. Da je Nikola Tesla mislio da je svetac, nije. Da je znao da postoji energija koja je neuništiva i koja kaže, kaže eto ono što sam ja našao o Tesli, a kaže u svakom čovjeku postoji energija koja je neuništiva. I ta energija kada se rastavi od tela, kada umre, ona mora da se vrati na onaj put odakle je došla, a to je opet u taj okean koji se zove ljubav. A šta je Bog nego ljubav? To nema veze, nije u suprotnosti sa religijom. A njegovi izumi? Njegovi izumi koliko su... to jest znamo da su iskorišćeni na većinu slučajeva na pogrešan način. U smislu, on se zalagao i njegovi radovi su striktno bili posvećeni besplatnoj energiji za celo čovečanstvo, koje je kasnije pretočeno u ove račune za struju, to je broj jedan, pa za Wi-Fi danas, za internet, za telefone, za sve. Eto, koliko imamo, na primjer, koliko god je neko super i dobar, koliko kada to dopadne u ruke pogrešnih ljudi, to može da se iskoristi. Ne, pa bio, oni su hteli da prihvate tu njegovu energiju i to, znaš. Nego bio je problem kad su skontali, a gde ćemo da stavimo brojače, kako da naplatimo to, znaš. E, to je jedini problem i to, svih problema. A jesi ispratio onu priču? To moram da dovedem, morat ću da zovem gospodina Gorana Marjanovića, on mi je bio na početku podcasta. I to je velik čovjek, veliki stručnjak i inženjer, i znam da ga znate. Zvaću ga da pričamo posebno o temi koju ću sad da ti spomenem, vezano za putovanje kroz vreme. Aha. Vezano za činjenicu da je prvi na mestu smrti Nikole Tesle u hotelu. A tako, to je bio New Yorker ili... Da, ne znam. Prvi u sobu kojeg je poslala CIA bio stric Donalda Trumpa. Da, znam za to priču. Ej, ludilo, brate. Ti mi reci da to nije ludilo i da je lik, da kažu kao da je lik uzeo neke stvari i da nije prijavio. Ne, uzeli su definitivno. Pazi, sad ovo što se dešava, pazi, ono, kad je pravio onaj toranj, ono sve, tad se dešava ona katastrofa dole u Rusiji, pazi, stvarno kad povučeš ti liniju, nisam se bavio nešto preterano sa tim temama, što jeste, ali ono iščitavanje sam došao do tih nekih podataka, oscilator, pa zemljotresi, pa bilo šta ove ostale priče. Ne, da je bio genijalac i tu nikakve stvari, čak i vidi i Pupin, brate, imali smo, jako, nije ni čudo što nas mrze, brate, razumeš? Niti manje zemlje, niti više naučnike, niti manje zemlje, niti boljih sportista. Pazi, samo kad pogledaš Alasa, kad pogledaš Cvića, pa vidi, nema gde nas nema. Milankovića si pomenuo, razumeš, pa eto, Pupina opet da ga pomenemo. Vidi, to su ozbiljni, pa kako da nas vole, brate? Principa. Gavrila Principa. Čili nam oprostiti ikad? Neću. Austrijanci i Švabe? Ne, to vidi, pa nikako možda oprostiti.
Pazi, mlada Bosna. Srbin, Hrvat, musliman, svi su tu. Slovi, znaš, no, kako ideje će biti, nikada više na neće dozvoliti da se ujedinimo sa idejom. Samo ideja, ideja o slovenstvu. Mm. E, to je, to nam nikako neće dati. Da, poturili su i nama lažno bratstvo i jedinstvo, je, znaš, ono, pa keša malo ovo, ono, ali to nam neće dati nikada. Kao ono što neće dozvoliti istorija da izađe srpska na mainstream medije, da se vrati ona istorija koja je bila pre Berlinskog kongresa. Su istoričari najveći prevaranti? Da. Ubedljivo. Pazi, čovjek koji nema istorije, nema identitet. Sad zamisli ta nova istorija koja je od Berlinskog kongresa, znaš, koliko je uništila srpski narod. Da se ti doselio od negde ovde, znaš, imao zabranjene istorije Srbije, znaš, svi su radili od Milojevića. Sam stvarno istoričar, ono što sam učio istorije u školi, morao sam sve da se restartujem sa njim. I svi ovi istoričari moderni, ovi sad po YouTube kanalima, svi iz Srbije odakle. E, to su problem recenzija. I onda nekad ispadne nešto smešno. Ako hoćeš da znaš srpsku istoriju, pročitaj zabranjenu istoriju Srbije, i sve od Milojevića što možeš da naći. Da, zato ja volim, na primjer, da kažem, jedine koje mogu da slušam, da kažem, po tom pitanju, jeste Šargić i Srbija Global, oni mi imaju, onako da kažemo, ozbiljno to rade. I možda mogu Šarića da slušam, ostale slabo. Ja mogu da slušam, ali, znaš kako, da mi oprosti, cenim stvarno, ali mi... Nemam ni stomaka, mislim. Ne mogu, nego, znaš šta, u današnje vreme, kaže, kako da se oslobodimo svi. Pa, brate, Milo, ostavi malo taj telefon, ostavi malo taj internet, ugasi Wi-Fi, uzmi knjigu. Eno, Limundo je pun del od Milojevića. Od Jovana Cvića. Vidi, dva lika da čitaš jedno 6-7 meseci, brate, ne treba ti ništa. Vidi, razbio si sve te globalističke agente. Kao prvo, ko smo kao narod, kakve gene nosimo, Jovan Cvić je odradio. Brate, šetali su se. Ovaj je odradio drugu stranu naše istorije. Razumeš? I naš ko mi se još tu sviđa, ima ovaj Marvo Orbi. Ne, on mi se po pitanju istorije sviđa. I normalno svaka čast ima na YouTube što to oni to plasiraju na jedan okej način, ne razumeš? Ali sam uvijek striktan kad vidim nešto što nisam našao sam što sam istraživao i iščitao, verujem da smo svi isto štivo čitali koji se bavimo tim temama. E, kad vidim nešto ubačeno, upravo ono kao kad se desi teorija zavere, pa se ubaci nešto što ne možeš da prihvatiš kao realnost i kao činjenicu. Tu je veliki problem. E da, smo zaboravili, kad reču o Srbiji, Hill je aminovao paradu ponosa ili gej paradu, koja bi trebala da se održi 9. septembra prošle godine. Ti i još neki ljudi zajedno sa tobom organizovali ste bili nešto, ali tako? Pa da, to je... I desilo se ono što se izdešavalo, skačena ruta i sve to je bilo. Od 10.000 na njih 100, od tih 100 si imao 50 gay friendly političara, na to kako go hoćeš. Mislim da smo odradili više nego ovaj odličan posao. Kao nagradu smo dobili zaista pljuvanje, znači sa svih mogućih strana, i sa leve i sa desne i sa od napred i od nazad, ali to niko od nas nikad nije ni očekivao pohvale. Dobili smo izdaju između svih tih ljudi sa kojima smo sarađivali, jer prošle godine sam zapustio i porodicu i sve, ali takav sam valjda tvrdoglav, pa kad se nešto zainati, isprovešću ga do kraja. Obišli smo Srbiju, nekako smo uspeli, potpisali tu peticiju, skupili onako da... Meni peticija zaista nije ni bila bitna, to je začkoljica, što se kaže, može sad ući samo... Pa počuje Vuk Jeremić da skuplja petarini i završio, pa, vi ste makar završili. Zato kad stani. Ja sam stvarno bio opterećen tim pitanjem kad sam čuo da će ulaziti u školstvo. Kad sam pogledao program koji imaju i kad sam pogledao keš koji dobijaju. Vidi, 1 milion evra za Euro Pride. Evo sad se Azdejković i Miletić se prepiru ovog napada. Ko je tu ko? Pa Miletić drži banku.
Zdeljković A Zdeljković je u RTS-u, je li A on je tako? sad RTS, on je A kao ajde smirit Zdeljković je ću. kao ono da kažemo protiv indoktrinacije trenutno dece i toga, da kažemo oni malo, da kažemo, tradicionalniji homoseksualac. Pa, valja mu, ne Ma gledam znam, koga da gledam. zovem u bunkir, bre. A? Koga da zovem u goste. A ovoga, Od brate, njih, ovog drugog ovdje. što je, a Zdeljković onda zove, brate. On je Svi na, mogu da se složim. on je na, nemoj se slagati. Pa dobro, što? Pa ne, gledaj, Zezam se. ako ćemo i ti i O, ja se oko toga ma, znam, slažemo, ako brate. ćemo pričamo o slobodi, Ne, ne, ajde da vidim. pričamo o slobodi Ali, celokupno, ti ljudi, morao sam da skrinšotujem ovaj, naletio ne sam. možemo sad mi njima, stvarno glupo da sada mi zahtevamo da neko nama dozvoljava da zabranjuje da se šetamo i da ulazimo u kafiće zašto se nismo vakcinisali, sad ću ja njemu zbog seksualne orijentacije da zabranim i njegove ili bolesti ili ovaj orijentacije kako god ko gleda na to da branim nešto. Ono što je problematično kod toga jeste skrnavljenje grada, jesu nakaze koje se šetaju među tim ljudima golišavi Znaš ili već kako? kako je. To je problematika za mene. Kao prvo, nemaš razloga da se šetaš, nije ti ugrožen život, nije ti ugrožena bezbednost. Evo, pokušali su da isfingiraju ovaj, sa ovim nesretnim detetom. Nea, noa, razumeš? A što Pazi. su pokušali da isfingiraju Ne, kao da je to kao da je čista to realnost? pa pazi, Femicid, femicid. to je homoseksualac ubio homoseksualca. Že, to je zločin iz strasti. Da. I I ne to možeš mene one da, najgore primalne. vidi, ne Da. možeš mene da optužiš zbog toga. Ja nisam se ni petljao, niti znam, do tad nisam ni znao o kome se radi. Da. Razumeš? Znači, eto, toliko me zanima ta tema. A ono što ne može, je, a vrlo dobro i oni znaju koja je agenda i koji je krajnji cilj. Istopolni brakovi, usvajanje dece, ulazak u školstvo i propagiranje tom našoj deci, e, to neće moći da prođe. Da li sam za to da im se obezbedi ako su u nekoj zajednici, jel? Žive zajedno. Prenos vlasništva, že to možeš da odradiš kod notara. Nikakav problem. To, kad te on prevari ili te napusti, to opet rešavaj preko suda. Nemam nikakav problem sa tim. Da ideš kod njega u posetu, kao bračnom drugu, ne znam kako, Partneru, da, partneru, šta ti je dečku, već. devojci, da. Normalno ideš, ja mislim da i niko i ne brani da odeš. Ne možeš da odeš normalno ako si u šok sobi, brate, ne mogu ni ja odem, Da, ne do bog kod to su nekog. Zna ozbiljna se gde pitanja možeš, i gde to je ne možeš da tačno, odeš. da, To tako je. možemo da To rešimo. što, da. Ali agenda koja se krije iza tog i ovo što je on uputio, to uvek zaboravim, sva sreća pa zaboravim, 700.000 evra si stavio u džep koje nisi mogao da potrošiš. Zato smo izašli na ulicu. I uspeli smo da sprečimo. Ko zna bolje? Ulicu, ja na ulicu nemam tapiju. Ja nisam uplatio 5 godina ulice Beograda. To se i sad vidi. Svaki Ko će rodoljub. sad organizovati Mene sad praks? zanima, vidi, ja sam na klackalici, razumeš? A nije mi toliko sada... Ma jok, ti se pridruži, nek neko drugi Ne, organizuje. vidi. Najviše bi vole ovi koji su bili kritičari. Evo, Hoće, misliš ljudi. da će organizovati? Evo, ja ih sad pozivam. Evo, ja obećavam, pošto su rekli da to UDBA, Vučić organizovao, pa znaš, ono, Klasika, o da. odlične litije, Vučić nije znao šta više da radi od muke. Kad je video da odnađao šalu, mene izdaju već saborci, pazi, priča za sebe, brate, mili, od jedne zdrave priče krenuli sam sam, brate, eto, sa acom, aca i ja smo, što ne, Pozdrav za Acu, pozvao za acu i inforatnika. paratnika. Brate, nadam se da nisi na Twitteru, tamo na nekom Space-u, da Ako nije trošiš vreme, pokrenuo ovde je Space, pravo vreme. minira me na Space-u. Brate, razumeš šta hoću da pazi, kažeš i mislim da i ti je krenuo, i najpametnija napravio svoje ideja. stvari, pazi, ali zbog nekog više cilja, neću da budem onaj jezuitski cilj opravdava sredstvo, ali ajde da probam s tim famoznim srpskim ujedinjenjem, znaš, ono, neostvarivim, vidim ja da će to odneti, da odneđe ovo šalo, vidim da je ušao ovaj, vidim da je ušao ono, da izlazim tada da miniram priču i će ovaj, Europrideu na korist, ja tako. Ćuti, nekad moraš nešto i prećutati, nisam Bogu hvala sujetan ovaj, po pitanju tih stvari, da li, zbog slave to nismo ni radili, da smo nešto bili slavni, neko bi nas spominjao jel, i nešto odradio. Ali smo zaustavili tu agendu, zaustavili smo da idu, da obilaze srpske manastire, manastire Krušedelu su htjeli da obiđu, imali smo tamo, smo organizovali čuvare, meni je blizu svaka, ovaj, na svu sreću. S druge strane, nisu mogli ništa da odrade, a ono ko je očekivao da ćemo mi izaći 17. Ja sam 17. bio tamo gde sam ih hteo da budem, tad sam već bio 17. izdat, naročito, pošto sam, ja sam imao drugačiji plan da se skupi svi oko ispred hrama Svetog Save. Ali znaš kako, gledajući u nebesa i onu salauku koja je se desila, vidim da to Bogu više nije bilo po volji. Kažem ti, kad je Vučić od muke poslao svoga tatu
da dođe na litije. Sam o čemu pričamo, brate. I Đuka. Đuka je bio sa deca. Đuka. Njega sam sreo, brate. Brat Đuka. Brat Đuka sa Twittera. Idemo. Sa plavom kvačkom. Plavom kvačkom, samo proverene. Đuka treba da mi dođe u bunker. Zvao sam ga 100 puta, uvek kaže ima neke obaveze. Kaže, ima obaveze, ja se nadam da će da dođe. A doće. Doći će i Vučić ovde na kraju. Pa morate sad. Ne, doći će i Vučić ovde na kraju. Morat će, sad će. Neće više biti RTS i ovo ono, morat će u bunker da se dođe ako hoćeš da te čuje narod, pa jeste. Pa to. Tako vreme dolazi, ovi da neće, ne ove godine, sledeće, a, prate, nema, ali za 2, 3, 4, 5 godina sigurno. Ja ne znam, vidi, znaš ti koja je to agenda kad je on morao svojim glasačima da pobije svinju? Srbin će mu sve oprostiti, ubijemo brata, ubijemo oca, ubijemo, ali svinju si mi ubio. Pa to Miloš Obrenović nije. Nemo, on se kači tamo. Obrenović to nije. Eno čačak, brate, na pragu revolucije. Znaš kako, znaš, Vuk Karadžić, bez obzira ko šta misli o njemu, brate, napisao je dve dobre knjige. Pečenjera Brana, kod Brana, kad ste u Čačkoj, prolazite kroz Čačak, znači ne možete da zobiđete ni Marinkovića, ni Brana, znači to je, ili ko komplet Lepinje u Užicu, onaj Šuljagić, i već to Šuljaga, znači to su lokacije koje morate da obiđete. Peče na žaru koje ubija afričku kugu. Tako je. Evo, pozdravljam nas, svi su ovde, evo i Goranka Barbir, veliki pozdrav za tebe i Truth Justice je tu, Nature Lover, i on je tu. Ljudi, ajde, ako imate neka pitanja za obojicu, tu smo i Ivice i ja, pišite, čitamo, a ja ću sad sam video naslov, imamo Informer, jel tako, pro Vučićevski, imamo Novo S pro Đilasovski, i da. oba portala imaju naslov stižu nam nove super ćelijske oluje. Znači, mislim, ako ljudima nije jasno, onda šta. Ali vidim da je FBI ubio jutros čoveka koji je pretio Bajdenu. Nema više ni hapšenja. Ubili ga. Pa svaki na licu mesta. Pa sećaš da onaj čovjek novinar, brate, stradao zbog one dve osposprtnice, zbog one dve bliznakinje, znam on kaže, pošto u Mitrovici ima, kod nas je najveća zgrada osposprtnica, pa je meni sve osposprtnice, tako da. Kikindi ima 9 osposprtnice. Nemojte zeziti. Da, imaju dve, isto bliznakinje. Ali ono se gradilo... Pa to je gradio proleter, ili crvena cigla? Nije crvena cigla, neka fasada, to je gradio, ne znam, onaj, Ptolomej. Ptolomej? čitao sam nešto. Koja generacija Ptolomeja? Sedma. Sedma. Seventh generation. Čekaj da vidim šta pišu ovi mainstream. Tako da vidjet ćemo, razmišljamo o tim litijama, to nešto drže, ali kažem, imamo prečih. Moj ti savjet, brate, da pustiš druge. Evo, moj ti savjet, pustiš druge, ti se samo priključi. A ja sam pusti druge da organizuju. Viš da ne znaš. A ne znam. A vidiš, gleda, ne znam, pusti druge, bre, neka vode. Hoće ja da dođem. Hoćeš ti da vodiš, šta? Bio sam i na protestu, bio sam i na ovom protestu. Ko? Sam otići, pa na ovom šetanju, brate. A dobro, to si išao tamo na početku. To sam morao da, ne, otišao sam namjerno, da zbog nasilja na Kosovo i Metohiji, to sam morao da skrenemo pažnju, da i protiv Đilasa i protiv ovog. Vidiš da se skenjuju Čedomir Stojković, nema ni njega više, i on se smori. Pa šta će, brate? I on se čovjek smori. Znaš kako je sad? Hoće da se, znaš kako, to ti ko spremanje mlade da se udaje, znaš. I onda kad skonta, brate mili, da su sve ovi muškarci pokupili sve žene, nema im više nigde, brate, razumeš? Šta će Čeda može sad otići samo geji, brate, samo muškarci su mu ostavili, brate, mini slobodni. A to su američke ambasade, znaš ono? Da. To je sada utrkivanje, kao na konjičkim trkama. Ko će više, brate mili, da bude proevropski, ko će više, brate, da bude proamerički, pronatovski, da bi skrenuli pažnju nikome drugom nego Hillu. I onda Hill kaže, o vidi ti ove Čede, brate mili, ali se on, brate, osmo, ajde njemu damo koji dinar. I onda pokupi onoga, Čale, ovo je za tebe, pa sine, bre, desiti, pa gde ti ideš, brate? I onda, i šta ste dobili? Niste dobili ništa, ovaj on ne da ni dinara. Nevladine organizacije, to je rak rana, brate. Nevladine organizacije moraju se uništiti u Srbiji. Kaže, pita, pozdrav, evo, pozdrav i za tebe, Gorane. Kaže, Astral. Kaže, kako povezati nastanak civilizacije po Bibliji i civilizacije Maja? Pa, u početku beše reč, beše u Boga i Bog stvori i sve ono što je bilo dobro. Stvorio i Maju, i Milicu, i Jovanu, i...
Što, Ivicu i sad bi Marija. Rekli ovi naši istoričari, ali ovi ovo što idu u krajnost, pa viš Maja. Maja, to starosrpsko ime. Starosrpsko ime Maja, i onda je Maja otišla tamo, znaš. Ili tad su mogli da, tad su mogli da lete. I onda, pa ne, pazi, jedna je kolevka, i da li to bila Afrika ili ti, ili ti bilo šta, ili Noe, ili šta bilo šta. Uporedo jedna i druga je počela da rađa, da gradi i da koristi kako jedni kako drugi. Setimo se samo najozbiljnije priče o podeli plemena. Jedni su bili gudači, jedni su bili svirači, jedni su bili ovi, jedni su bili oni, razumeš? Ili o tri sina Noeva. I meni pije priča vodu o Noju, razumeš? Pošto ako je postojalo Panonsko more, a postojalo je, i da su se... Klimatske promjene, bre, sušile, bre, to. To su izazvale potop. Ne. Klimatske promjene su izazvale. A šta je, kako je nestalo Panonsko more? Pa Đerdapska klisura. Samo zbog Đerdapske klisure? Pa tu se... Pa šta se tu uvukli starovinčanska kultura? Ne, pa tu su razbijene ustaje. Vinčanci bre prdeli bre. Razbijene ustaje, pa tek onda dolaze Vinčanci. Aha. Pazi, znaš kako kod Vinčanaca imaš. Potopili su, oni su imali jako velike hale, po 60 metara, znaš ono, u kamenu. Uh-huh. To vidi, nije to ono samo što nama plasiraju, naš, ona kućice i to sve. Imali su jako ozbiljne stvari, to je Srejović. Srejović, meni malo... Dobro, ali ostalo je jako puno podataka od ovog čovjeka. Ali, znaš šta je najbitnija stvar tu? Reč, most, tad nastaje, razumeš? I ta tri sina, brate mili, Noeva, i to je to sve. I normalno da su bile ustave da se šetalo, seti se Kamčatke i ovamo, moglo se preći iz Azije u Ameriku i dalje i dalje. A da je svako imao ono što ima od tvorca, a šta čovjek ima od tvorca? Da stvara, da gradi, da radi. I tako smo dobili ono sve što smo... Ja nisam pobornik to vanzemaljci, ovo kažem za meso, vanzemaljci postoje, ali ih ja zovem drugačijim imenom. Gavrilo, Mihajlo, Jegudilo. Postoje vanzemaljac, ali ja ih zovem anđeli, arhanđeli. Tu su oni. Znaš, ima jedna dobra knjiga, ne znam zašto je izbacili iz Biblije, to je knjiga o Enohu. Znaš, tu možemo da dođemo tim divovima i to. U divovi, da su postojali takvi ljudi, da. I to i arheološki je dokazano. I da su bili drugačiji od nas, da. Ali da smo mi polako se vraćamo, nažalost, ono što i Ujedinjene nacije sada plagiraju na svojstvo čoveka. Jer znaš kako kaže, pa kako je to bilo razmnožavanje? Ja sam čak teorije, ajde, kad smo počeli o tome, kaže i čovjek pogleda, Adam pogleda svoju ženu. Pazi, sa pogledom, ja sam, verujem da prvo rađanje ljudi nije bio potreban seksualni čin, nego sa pogledom, brate, razumeš? Da se tako moglo ostati u drugom stanju, to može neko biti smešno i kaže, vi vidite, ovo je lupa. Da smo došli do toga, od tog pogleda, pa do reči, pa do ovog životinskog nagona. Evo bre, aligatori, ne znam u kom zoološkom vrtu, aligatorka, ženka, aligatora zatrudnila bez ikakvog odnosa polegla jaja. Pa ne, pazi, to imaš. Dobra, imaš neobično. Morsko konjica, sad oni se zove hemoproditi ili ovo ili ono. Pazi, to u prirodi postoji. Razumeš? Ja vjerujem da smo mi polako padajući, pošto padi, pa mi to kao kaže, pao Adam i Eva, pojeli jabuku, bla, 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 bla. Ne, mi i dalje padamo. Evo u kakvom stanju se nalazimo, kao civilizacija. Mi smo i dalje u fazi entropije, jel fizika to kaže? Sve ide linije manjeg otpora. Jel drugi Newtonov zakon, jel? Zakon termodinamike. Znači imamo ciglu od 100 stepeni i ovu od 50 stepeni, neće ova od 50 da ovih 50 stepeni ovaj da bude 150 stepeni, ali tako? Nego će se ujednačiti. Znači idemo linije manjeg otpora. Zato smo u ovom stanju u kom jesmo, zato što smo u entropiji, u padu smo i dan danas. Evo dokle smo došli, od te seksualnog opštenja da bi ostao u drugom stanju, dokle smo došli? Da muškarac sa muškarcom opšti, da mu treba da ugradi matericu. E tu je problem sa gej agendom. Nemam ja problem, brate mili, sa prijateljem nekog koga znam koje tako, podruže, možeš misliti. Pa toga je bilo, brate, od kad je sve, sveta i vek.
Šta kao sad to nešto, oni globalisti izmislili? Ne, nego je poenta što su od toga napravili agendu da bi uništio porodicu. Znaš, je alat s kojim će da funkcioniše. Što kaže, imaš ti, kako imaš gospode? Pa gospodin peder, brate. Da, imaš. U stvari, gospodin gej. Da. To je gej, brate. Znaš, ako onaj vic, brate, znaš, kad dođe mu je kasa, znaš, ono... Eno, u Iranu ili Iraku, izvini, u Iranu i Iraku su zabranili reč homoseksualnost, mora se koristiti seksualna devijantnost on, u medijima. Hoću samo da kažem, izvini, wrong turn, Borazeru, daj neko drugo pitanje, pa pusti me podmornica i skandala, šta mislimo o tome, ti si kreativni, možeš nešto drugo. Pita me, Visno Pinto, jesi video Mitrović u Kanu kakav tenkre, pa šta da očekuješ od narkomana koji vozi Lamborghinija kao nešto tamo kurči se. Sad će da vidim evo šta je napisao. Ima, kaže, šta mislite o patriotskom bloku u Srbiji, zavetnici Dveri, novi DSS? Prvo pitanje, pitanje na pitanje, to je Vučićev on for. A gde je Miloš Jovanović? Miloš Jovanović, pa Miloš... Gde? Miloš... U Parizu, gde? Miloš Jovanović se povukao sa Kosova. Iz patriotskog bloka, jel? Pa gde je on, čoveče, stvarno? Šta misliš ti o tom? Taj patriotski blok još uvek važi ili... Pa vidi, važi... Ja ne pratim mislim, to nešto mnogo. Ne, vidi, pratim političku scenu u Srbiji, što se kaže, moram, jel? Ne da moram, nego hoću. I pita, izvini, pita, pa će nastaviti, da li će u Srbiji nekada na vlast doći nacionalna patriotska pravoslavna vlast, pita Luka Luka. To je do nas. Mislim da se, vidi, ajde, da ne ostanem uskraćen, da ispadne, sam izbegao pitanje patriotskog. A to je sve ujedno, pa to je ujedno, sve da. Isti čovjek je pitan. Rekao sam već, ja mislim, ali ponovit ću, uvek će se naći neko ko će da ruši tu priču. Ja ne mogu da verujem priči koje se zovu zavetnici. Mi znamo ko je Stamenkovski, mi znamo čime se bavi, mi znamo čija je to priča, mi znamo gde je taj pokret i kako je i pod kojim uslovima napravljen i iz kojeg cilja. Po meni, bilo koja stranka koja u sebi sadrži bilo koga iz Srpske radikalne stranke je proizdajnička i buduća izdajnička stranka. Evo i ovaj novi, što si pomenuo, novi narodni pokret. Pa koga drži u Subotici nego bivši radikal? Pazi, odjednom su isplivali ti ljudi. E, to je onaj problem gde neću učestvati to. Da se napravi jedna pronacionalna priča, može, ali mislim sa sve novim ljudima. E, tu bi moglo da se odradi jedna dobra priča. I tu ima jedan otvoren prostor za oko 50% da ih nazovemo glasača. Znaš kako je kod nas u političkoj sceni? Naša politička scena reaguje ovako. Imaš jedno 50% ljudi koji izlaze od 100% mogućih. Oni će uvek izaći. Imaš tradicionalne glasače koji će uvek izaći na izbore. To je čak za njega neka tradicija ili ti bilo, kako god da nazovem. Idem da vidim tamo. Znaš, ono, čisto idem pa će bilo koga zaokružiti. Između dva zla biraću manje. To nas ubija konstantno vekovima birajući između dva zla. Nema malo zlo i veliko zlo. Zlo je zlo. Nema malo sam te ubio ili sam te ubio. Druže, ubio si me, razumeš? Malo sam te tukao, ili ono, malo sam silovao. Znaš, no, nema malo, malo zlo ne postoji, malo zlo ili veliko zlo je jedno te isto, to je zlo. I toga treba se okanim. E sada, vidi, 50% ovi što neće da izlaze na izbor je prazan teren, a oni se bore samo oko ovoga komada. I tu je ta priča, zato imaju te pogrešne koalicije. Kako hoće da napravi jednu zdravu patriotsku priču, moraš da je napraviš da bude apsolutno čista. Ja, možda se odrekneš svega. Nema koliko materijalnih zadovoljstva. Ne, nema. Vidi, ostao bez leba. To je Srbin. Nema će vas sutra da leba da jedem. Pa nemoj da imaš leba da jedeš. U čemu je problem? Jer bitnije hleb ili obraz? Dok god bude hleb bitnije od obraza, neće nam biti dobro. Evo kaže Goranka Barbir, kaže Ivice, da li mislite da je svest pojedinca rešenje? Kamen po kamen, palača, kaže, tako i mi moramo. Toga se i boje. Pa, ajmo prvo da vidimo šta je svest. Razumiješ, šta je razum u čovjeku našom. Ali da, o svest. Svesnost ali, toga gde živimo. To, i da se prosvetiš, i da te to ne uplaši. Jer pazi, ako ćemo sa te duhovne strane, nikad bolje vreme za spasenje ovoj duše. Znaš, no, lako je ono, u dobrom biti dobar. Sad budi dobar, bat. Imaš tako dobar izazov, tako dobar teren da budeš dobar. Zato što je dobar biti, to je retkost upoznati dobrog čoveka koji ti želi dobro, brate, razumeš? Želim ti dobro, pa da i meni bude loše. I druže moj, pa ima veće žrtve?
Bože, evo ja ću se žrtvovati, ali tebi bude bolje. Mislim, šta mi, kakav, u čemu je problem, brate? Da, razumeš? Žrtvujemo se za jedni za druge, razumeš? I zato što ćemo tako dati primjer deci. Može, promijenit će se sigurno do ovog trenutka kada budemo, kada naša deca bude vidjela šta mi radimo. Ja znam možda da, ili sam svestan, ili ti nisam svestan, ili se nadam da ćemo nešto uraditi s našim pričama i to sve. I da pobjedimo, i da ne pobjedimo. Bitno je kad te sutra dete bude pitalo, dobro, Čale, šta si ti radio dok je bio ona covid histerija i ovo ono. Neće te pitati da li si ti to nju uništio, nego šta si radio. Pa ja sam se sine borio. Evo, ostale su slike. Lupo sam po Srbiji protiv gej agende, protiv zaključavanja, protiv onog, dao sam sve od sebe. E, to će deci biti dovoljno. Da nisi sedeo sa strane inferioran prema tim stvarima, znaš ono, letargičan, ne razumeš? Nego, prate, sam učestvovao, borio se i koliko god sam mogao, dao sam sve od sebe. E, to će nam biti ono kad nas budu sutra pitali unučić, ako Bog da, budemo imali i bilo šta sam radio, radio sam se, borio sam se, i to će biti taj puteljak mali ka slobodi. Razumeš? A to je ta sloboda, ali ta prava sloboda, ne ova materijalna sloboda i ta lažna sloboda kao Francuska revolucija, kao Oktobarska revolucija i te sve lažne slobode su nas dovele do ovog. Ta unutarnja sloboda kada bude bila, e onda će nas ona i usmeravati, Bože moj, jedne na druge, pa ćemo onda lako, brate. Evo kaže Astral, ponovo pita da li se treba moliti svetiteljima i da li nas oni štite? Pa vidi, recimo, ajde za Srbe, znaš, Srbin je svaki plemić. Da ne bude ono, kad su htjeli da budi plemići kod Obrenovića, pa kad su došli, hoće da budemo plemići, pa je kaže, ti ćeš biti Šarov, ti ćeš biti ti ćeš biti onaj, znaš, ono. Kad su tražili da budu grofovi, jel? A svaki Srbin je plemić i svaki Srbin ima slavu. I to je nešto što treba da čuvam. I treba se moliti svetiteljima. Pazi, čovjek u muci koji je izgubio majku ili oca. Oca? Ja nemam oca. Ali koliko puta se setim kad mi je teško, ej, moj Čale. Znaš ono, pa znaš, ako vidim, pomoziti ima. Pazi, ocu svom se pomoli. A ne koji znam da je bio grešan, ko što sam ja grešan, koji svi smo mi grešni, tako? Ali ti 100 puta padne na pamet da ti Čale pomogne, tako? Gdje si Čale? Ne do Bog koji izgubio majku, brate, mili moja, Bog hvala još živa, ali pa kad smo u muci, pa kad zavapimo, joj majko moja, to je molitva. A zamisli s druge strane, kad imaš provjerenog jednog svetitelja, zašto se ne bi preko njega obratio Bogu, jel tako? Kao što uzimaš internet preko provajdera. Znaš, mi smo izgubili u ovom. Dobar je internet, dobar je kompjuter, sve je dobro. Kad bi ga gledali kompjuter kroz duhovne oči, Wi-Fi, mi smo izgubili Wi-Fi sa Bogom. Zaboravili smo lozinku, je tako? E sad da nađemo tu lozinku, lozinka je ništa drugo nego ljubav. E ta lozinka moramo se nakačiti na taj Wi-Fi. E iz tog razloga se treba moliti, zato što energija je ta ostala i ta energija sigurno može da više dejstvuje, koja je bliže, da kažemo, tom primopredajniku, jel? Nego što smo mi. Daj da se nakačemo, da premostimo. Upravo zato služe provereni ljudi, provereni sveci, dobri ljudi, razumeš? Roditelji, džedovi, babe, prababe, jel tako? Koliko puta, eto to je, mislim, odgovor je stvarno, koliko puta, nisam ja razmišljao na ovoj temi, hvala dobro pitanju, koliko puta sam se nesvjesno ocu pokojno me pomolio. Ali eto, vidiš, nije bitno čak ni koje si vere, jer evo ja sam doživio sada u Bosni i Hercegovini da na Ilindan vidim i katolike koji ga slave i muslimane koji proslavio Aliđun ili Aliđun, kako već kaže, Svetog Iliju. Pa, i svi ga slave. Pa svi ga, svetac. Vidi, ali Sveti Ilija je i u Koranu, i u Talmudu, i u Bibliji. Ovdje Ilija, tamo je Alija. Isto. Da, da. Tamo je Elijah je kod Jevreja. Kod Jevreja, tako nešto, ne znam. Da, da, da. Ali pazi, daj on nešto što nas veže. Razumeš? Pazi, poznao si u Izraelu, brate, bili smo i ti, ja, brate, mili. Ja sam sad proveo stvarno puno vremena u tom onim prodajem sa našem nekog prijatelja sa muslimanom i pričao o Koranu, Isi Bogamberu, znaš. O Mirjam i on se oduševio kako poznajem Kuran, ali ja sam se oduševio kako on poznaje Sveto pismo i vrlo dobro smo komunicirali.
Pa smo došli normalno do negdje da se nismo mogli da usaglasimo i on rekao, joj, nećemo više o tome. Znaš, došli smo do onoga, malo da ga prebacim, ipak je pravoslavlje, pravoslavlje, znaš. I to onako, ajde, argumentovano da se tako izrazim i to. Ali smo se razumeli i poštovali smo se, nije nikakav problem. Pa pazi, bio sam na Sinaju, sa beduinima. Na Sinaju, manastiru Svete Katarine, postoji džamija. Tamo nema nikakav problem. Svaka monoteistička religija je u suštini dobra. Samo da se normalno ispoveda. Doćemo mi svi na isti. Znaš kako je to? Jedan je vrh planine. Različiti su putevi. Bitno samo da se penjemo do gore. Kada dođemo gore, onda ćemo znati, brate mili, pravu istinu svemu. To je ona poenta. Luka je pitao, ali Goranka ti je odgovorila. Pitao je kao, ali za koga onda mladi da glasaju, za koju patriotsku, da kažemo, stranku ili stranu, i Goranka mu je rekao, kaže, izađi i precrtaj, kaže sve. Pa vidi, znaš kako, ajde, ja sam počeo sekundu, ja sam za to da se u skorije vreme svako na lokalu organizuje, organizujte i zaista na lokal. Kad to budemo odradili, kad budemo skupili, Mitrovice to ekstra super radili, već postoji jedna dobra priča, postoji, vidim, imaju smetre, ima tu pare, dobrih grupa građana. Ajde da se napravi taj savez grupa građana. A da kažem ovim parlamentarcima da ih pustimo na jasla jedno 5-6 još godina, neka žive na budžetu. Ajde vi u reciprocitetu podržite grupe građana, a oni u reciprocitetu, jel, Dante za Kukuriku, neka glasaju za vas za parlament. Samo dajte vi da se decentralizuje Srbija za početak, jer ovo zlo nije došlo preko noći. Preko noći ne može ni da ode. Ali ovo je jedan od dobrih načina da se može nešto odraditi na političkoj sferi, aj tako da se izrazimo, kroz taj izborni ciklus, pošto ne možeš pokrasti lokal tako lako. I mene pita Wrong Turn, kaže, koji ti je bolji film, Hostel 1 ili 2? Da, ja ne znam. Dvojka, ali brate, Brutala je svakako svaki. Nismo otvorili ni pitanja tuče Ilona Maska i Zuckerberga, ko će to da dobije? Za koga navijaš? Pa ne navijaš, ali ako bi se kladio, a ne kladim se, vam izdo će ga iznabadati Maska, mislim, ne vrati se. Pustit će ga Zuckerberga. Ali ovaj trenira jiu-jitsu. Ko, Zuckerberg? Zuckerberg, da. Pa tko zna, moji će poslati klonove svoje. To, a? One, kako zove, one, holograme. Holograme, da. Kaže, Ivicu slušam prvi put, ali prođe mi 3 sata kao 15 minuta. Ništa, ljudi, ajde, završamo, prošlo 3 sata, bre. Pa kako ti kažeš, ti si domaćin. Možemo mi do sutra, ali prosto, evo, stigli i smećari, evo. Znači, baš to Svanulo, zaglavili smo lepo. Ima tu još masa stvari, naravno vidjet ćemo se mi još. Ti si neko ko je bio jedan od prvih gostiju u bunkiru i mnogo mi je drago što smo samo proširili naš odnos i naše priče i što se razumemo. Pa to bo, baš pošto 3 sata i ja sam se iznenadio, brate. Ide mi ovako, ide u fabrici, brate. Aha, da vidiš. Gde bi mi kraj bio. Ej, hvala ti puno što si bio tu večeras. Hvala tebi, brate. Samo to imaš da kažeš, nemaš ništa više, samo hvala, to nemaš neke lepe reči, nešto. Sprdam te, brate, ajde. Ne, šta? Ne. Ljudi, hvala vam svima što ste bili tu, večera ste bili vrlo aktivni, to volim da vidim u četu ljude iz naše zajednice, iz community-a koji su tu stalno, pišite uvek, možete da me kontaktirate, imate na mariozna.com i način na Instagramu, na Twitteru ili na Telegramu, čitajte nultu tačku, uvek budite informisani, da budete pripremljeni za emisije koje ovde dolaze, goste koji ovde dolaze, emisije koje se odavde emituju. Znači, nulta.rs, to je štivo koje se ne propušta, ne čitajte ove mainstream medije, gasite televiziju i ukoliko želite, imate gore zakačeno na vrhu četa link do PayPala, ukoliko želite da donirate kanalu i produkciji, možete to da uradite. I to je to. Vidimo se, znači, pratite Instagram, pratite Twitter, svaki dan se oglašavam tamo, možete da ispratite sve moje stavove i čisto da ispratite u suštini šta se dešava. Bilo je super večeras, imali smo baš dosta ljudi, imali smo konstantno 1300 ljudi koji nas gledaju, znači, prevazišli smo i one proteste na Gazeli. To mi je drago da sam video, evo tebi petak, bato.
Živio, brate. I vidimo se uskoro ponovo. Laku noć, ljudi.